Ja nisam nikad gledao Harry Pottera. Pa prosto sam bio previše odrastao kad se pojavio. Ne možeš nikada da budeš previše odrastao za te filmove. Da, hoće da kaže svaki fan Harry Potter. Da. Sjetio sam se u međuvremenu odličnog filma koji se pojavio prošle godine. Mislim da na Maxu, na HBO ima da se pogleda. Zove se Radical. I meksički je film. Dobro. I zapravo istinita priča. Zove se onda Radical. Da, Radical je ono, da. Šokiranje ovo glupom poricom. Boris Dežulović ima novi roman, zove se Billy Libar. Libar koji govori o istoriji Hajduka. Da, o istoriji Hajduka, koga to zanimamo. Dobro, ne moraš da preporučiš sve na ovom svetu. Znamo da ko dražiš, mnogo čita, pa da dosta im i ovo što ste im dali. Tiš, ono, gomila knjiga. Šta se dešava ovde? Dobar dan. Dobar dan. A, počeli smo. Da. Čekaj odlično. Prvo da ljudi shvate ovaj prizor koji vide. Ko nam je došao u goste? Hvala ti na... Hvala ti što si došao. Nema čemu. Mislim, baš smo blizu jebote. Jesmo. Da, dobro. Dvorišta nam se posmatraju. Realno bilo je pitanje vremena kada ćeš doći i evo, došao si... U najbolje mogućem trenutku kada nas je toliko... Utili čas. Jeste, ovo se sad desilo neplanirano, samo da kažemo, trebalo je da nas bude četvoro, trebalo je i Marko da dođe, međutim neplanirano se desilo da je uhvatio neki stomačni virus, to ne možeš da planiraš prosto i eto sad smo imamo gosta, ali nemamo Marka, ali dobro. Ali ovaj gost vredi biti... kao dva, tri gosta. Ne, ja pričam za dvoje. Ja sam to htjela da kažem samo prosto, na finiji način, tako da drago, jer ja ne želim da vređam prva i odmah u startu. Gotovo što sedi pored tebe. Tako je, i možda mi znabade jer znam da trenira one, kako se zove, bokseve neke. Pa možete prebaci ovako tamo do kuhinje. Kao što možete primetiti, mi imamo danas naše nove majice, predivne. Galeb je dobio i nosit će je sigurno sam već... Sutra. Koliko toliko sutra. Koliko toliko. Ja sam nateran sam na silu da obučem ovu majicu. Ali, ko da nije iz tvoje kuće ta majica? Ko da sam ja donijela tu majicu moju i rekla, ne da moraš da nosiš moju majicu? Bukvalno je tako bilo. E, ali pravi je metalac, nosi crnu majicu, tako da... Da, uklapa se malo u imidž. Ne, vratio sam unazad da vidim šta sam nosio u prošlom podcastu, tako da prošli put je bilo neki metal, tako da sad mogu da nosim... Ja sam razmišljao o nekoj metal majici, znači ja sam gledao kao koje su mi u opticaju trenutno od čistih, ali ih toliko dugo nisam nosio da se osjeća onaj vonj u stanju. Metal sadržaj pružiti ovim divnim ljudima iza kamere i Teodori i meni kada dođemo do segmenta muzika. Normalno. Ja se psihički pripremam na to od samog starta jer ja sam deo patnje već preživela na putu od Beograda do Niša pre dve godine. Da, ti si bila žrtva tog našeg putovanja. Tako je i ne to je bilo pre dve godine. Jeste i ne znam kako me život opet zezno i ja sam opet tu sa vama i to sam. Dobro, gledaj stvari sa lepše strane iz kola, nisi mogla da pobegneš. Da ovde možeš, ne mogu ni ovde, realno, ali dobro. Dakle, imamo shop, ako slučajno neko nije znao, čuo, a ni video, u njemu se nalaze ove dve predivne majice. Beđevi i stikeri, ukoliko naručite. Šolje, predivne šolje, popkaz, šta? On sad tek vidi naše stikere, pa... Da, nisam video nikada stikere. Što je pro nje. To je... Oće zalepi ili savjeti u toku podcasta. Zato što Kesić, kada ja nešto pričam, dođem u kancelariju i nešto pričam, on ovako ćuti i sluša i onda ovako radi... Najgori potez. Da, bukvalno nijotkuda. I onda, sasvim slučajno, Puzigaća, ne znajući to, napravi ovo i oni kažu to je... A ja želim da verujem da nije, ali su uslušali. Ali se lepo poklopilo. Jeste. Želimo da vas podsjetimo i da je dostava našeg šopa besplatna, zato što sarađujemo sa carevima iz Dexpressa, tako da oni to donesu čim mi pošaljemo, a mi se trudimo da šaljemo što češće. Znači, čak nismo ono jednom nedeljno, kao što smo rekli. Ko je zadužen za slanje? Pa, svi mi. Svi, da, to je onako. Ove vredne ručice, ove marljive žene ovde, i mene i Nenada koje ovako tipka. Ja u sistem se ovako unosim.
Znači imate koordinisan sistem. Sve, kako sve, bukvalno mala porodična manufaktura, znaš. Jeste. Tako da, i ako se desi greška, znajte, od nas je i nije nastalo namerno, nego slučajno, popravit ćemo i to je to, idemo dalje. Šta? Desi se svakome da ubaci u sistem da je pošiljka teška 700 kila, mislim. Da, okej. Okay. Više puta možda. Šaljete u inostranstvo? Kao dve tone. Za sada ne, ali radimo na tome i istražujemo mogućnosti, pa ćemo videti. Jeste, imamo dosta upita iz inostranstva, stvarno dosta nas ljudi koji su negde van prati, baš moramo to da vidimo kako ćemo da organizujemo, da jel, dođe do njih, a da ne bude sad ovaj nešto mnogo skupo, tako da eto. Da si njima ispod. Tražimo rješenje. Jeste. A uskoro ćemo spremiti neke nove majice, pitali ste nas za ispise poput liklaže, navodno i ostalo, tako da imamo u vidu to. Jeste. A sada da pređemo na prijatelje ovog divnog popkasta, a danas ih je, boga mi, četvoro. Nikad više. Nikad više prijatelja. Možda nas je manje ovako, ali nas je više u prijateljskom broju. Pa jeste, da. Svi su se okupili polako, nas ispraćaju na pauzu. Kao ajde još malo da... Čekaj, vi imate pauzu? Pa imamo u avgustu. Galeb je šokiran, upozorio je, vi imate pauzu. Da. Vi ne snimate non stop. Imamo u avgustu pauzu, tako da eto sad pred kraj su svi nagazili da, da dođu, da se druže sa nama. A za početak tu je i dalje Generali osiguranje sa nama. Jao, ja se izvinjam što sam sad. Se znojiš, ja vidio. Jao, brate, znači i brkovi sve. Je li ima neko osiguranje od znojenja? Pitaću kolege iz Generalija da li mogu da osiguraju. Možemo da govorimo zapravo o ovim toplotnim talasima, pošto znojenje više nije funkcionalno. Da, ne pomaže više. Ne pomaže više kao sistem hlađenja. Ne. Ali znate šta pomaže? Da odete odavde. I ako odete lepo na put, možete... I ako imate da se bučnete. Da se bučete, da se sklonite u neku šumetinu, bre, da se malo oladite, to je super. Možete da uplatite putno osiguranje. Ono što je dobro je da suma koju plaćate ostaje ista, a da osigurana suma se povećala. Dobijaš više stvari koje su uključene, jel? Jeste, i ono što se meni jako sviđa, što je osigurana i kućica, tako da ne brineš ako odeš, da li će da se upali neki, ne znam, punjač i eksplodira. Ili će neko ti tipuje gajbu? Da, ali oni su nam jednom davno kad smo sedeli i pričali, baš skrenuli pažnju na to da najčešće punjače izazovu takve stvari. I ja to tako sve da, češće čujem. Mi smo to pomenuli jednom, evo da pomenemo opet, vodite računa, naročito još sad kad je ekstremno vruće, punjače vadite iz štekera, naročito kad niste kod kuće. Ono što mi se takođe sviđa jeste da možeš da uzmeš porodično putno osiguranje, ali da ne moraš stvarno da budeš udata. Znači, neće da te pita ili ti je ovo muž, ili ti je šema, ili ti je ortak sa benefitima, ili ti je samo ortak, ili ti je dečko, jer nekada su stvari možda znači, komplikovane. Znači, vi ste ovako dvoje ljudi i možete da uzmete porodično. Dakle, dve individue koje žele da idu zajedno na put, pa mogu da uzmu putno osiguranje, a posle pa oni to... Pa tamo šta se desi. Tako je, ovi neće da ulaze u to, tako da... Kao... pita sutradan dete, Ćalek, evo, kako ste se vi upoznali? Pa sve počelo od jednog osiguranja koje smo zajedno uzeli. E, dobro, a sa druge strane, tu je opet sa nama A1 kompanija, koja pre nekog vremena smo vam pričali da su imali premijeru filma u okviru kinoteke i sada, kao i prethodne dve godine, otvaraju letnji bioskop u saradnji sa kinotekom i sa Domom Vojske Srbije. I na terasi Doma Vojske Srbije će od 15. jula do 31. avgusta da se prikazuju filmovi i domaći i strani. I ja bi vam sada skinula pažnju na neke domaće, zato što su... Samo sekunde, Doma Vojske je tamo u braći Jugović. Tamo je jeftino pivo. Stvarno? U bifeu Doma Vojske. Eto, imate jedan dobar tip. E, pa svako večer u 9 će da budu projekcije i ono što je super da su projekcije u Domu Vojske besplatne za digitalno restorisane filmove koje je radila A1 sa kinotekom. U pitanju su Varljivo leto, Ljubav i moda, Lepota poroka, Maratonci. To je već ozbiljan spisak filmova. Davitelj, Partida, Majstori, Ko to tamo peva, Balkanski špijun. Čuvar plažu u zimskom periodu, Tri karte za Hollywood i tako dalje i tako dalje. Tako da za početak mi ćemo da vam ostavimo link u opisu ovog videa da možete očekirati programe i za strane, a i za domaće filmove zato što su
oni, jel te, znači, besplatni. Znači, ovi domaći su besplatni, a strani se plaćaju. Jeste, po ceni od 300 dinara. I, što je simbolična cena za projekciju, mislim, sad. Jeste, i možete ih preuzeti, karte možete preuzeti sat vremena pre početka filma na ulazu Doma vojske Srbije. Mm-hmm. I a u slučaju da pada kiša, prebacuju se sve u Jugoslovensku kinoteku Zun Mirkova 1. E, a sad, pošto sam ja bila na tim kinoteka događajima i znam koliko je to super, ja uopšte ne sumnjam da će ove projekcije biti jako lepo organizovane i zabavne, tako da stvarno preporučujem vam da obavezno pogledate njihov program i posetite i pogledate makar jedan od filmova domaćih, ako ne, a možete i strane, nije ni ta karta simbolična, je 300 dinara. E, sada prelazimo na Converse, to je naš prvi, najduži prijatelj podcasta. Ono što su dobre vesti u Converse-u jeste da im se vratila kolekcija koju su radili sa Comme des Garçons, patike sa srcem. Srcića. Limitirana kolekcija, ja znam ko ovde voli limitirane kolekcije više nego leba da jede, tako da mislim da ćeš da onako pa, malo... Ajde, ja manje više, ali Maja se navukla na Converse opasno, tako da ona kada čuje ovo, verovatno će opet da padne neki online shopping, što se desi često posle naših podcasta, tako da kao sa jedne strane, drago mi je što je Converse od početka sa nama, sa druge strane, na privatnosti na nivou, malo mi je problem. Ali da, super je što su vratili tu kolekciju. Jeste, i pored te kolekcije i dalje traje 50% popusta na određene artikle, dakle to je letnja rasprodaja, pa čekirajte to, ostavit ćemo link u opisu ovog videa također. Mm-hmm. I za kraj imamo naše prijatelje iz SBB-a, odnosno danas pričamo o Eon Video klubu i boga mi, ako niste do sada, obavezno proverite, zato što sam ja pogledala razne neke naslove koje mi se sviđaju. Ti si meni pomenula Eon favorite. Mm-hmm. To je nešto što je, mislim, nije nešto sekcija zapravo kad uđeš u video klub gde ti izlista nešto što je kao, ne znam, na osnovu kojih parametara su odabrali, pa, ali... Bukvalno od 20 stvari koje sam pogledao, 19 bih gledao, iako sam gledao ono tipa Mad Men i tako neke super serije. Pa imaju Dune, serije. Interstellar, Call Me By Your Name, Donnie Darko, Mračni vitez, a onda imaš i Čuvare formule, The Menu, što je Marko pričao o njemu. Međutim, ono što se meni svidjelo najviše jeste Umetnost u tvom domu, sekcija gde imaju film The Artist is Present Marina Abramović, ima dokumentarac o Gregory Porteru, još razi neki, tako da mislim da ću tu zapravo najviše da se ostrvim nakon ovog snimanja. Doduše, ne mogu da ne pomenem da u okviru Eon serija imate sada nikad aktuelniju House of Dragon, koju ja gledam i o kojoj ću možda malo pričati. Vidim da je ispala neka frka oko nekog incesta. Ma jok, če. Ništa, jok, jesi gledala to? Incest u kraljevskim porodicama. Pa to nikad se nije desao. Niko nikad čuo. Ali znaš koja još ima? Ima bez oduševljavanja, molim. Da, to je da, ono što dobro, si ti pričao. To je završena serija i stvarno, ko nije gledao, topla preporuka, fenomenalne serije Larry David. Kirby Enthusiasm. Od prve do poslednje sezone je potpuno lud, tako da eto, ako nemate šta da binžujete tokom leta, velika preporuka za to. Ali meni se i sviđa zato što nekako je lepo pregledno i izdvojili su razne stvari koje mogu da budu zanimljive, kako bih rekla, različitim senzibilitetima i potrebama. Što je meni super, što ako počneš od prve epizode, onda gledaš onaj 4-3 format old school, znaš. Jeste, da. To jeste zanimljivo. Za mlađu generaciju. Ali jeste, i gledaš i njega kako je evoluirao onako i kako je sve luđi i luđi, što je super. Za kraj moramo samo da pomenemo da u okviru SBB-a, to jest Eona, se desilo jedno potpuno ludilo. Dakle, oni su lansirali... Sports mod, koja je jedna od funkcija koja ti pomaže da kad se dešavaju sa te razne utakmice, sportski događaji, a boga mi sad je bilo ovo oko evropskog prvenstva u fudbalu, oni su zabeležili neke rekordne posete, čak skoro više od 300 puta u odnosu na prosek u drugim mesecima. To je, koliko sam razumeo, neka opcija gde ti zapravo možeš da pratiš statistiku svih mogućih informacije o utakmicima, takmičenjima, igračima, detaljna statistika, posed lopte, broj postignutih poena, golova po igraču, broja prekršaja, stanje na tabeli. Posle se meni smeju što znam članove bendova i tako neke
faktografiju neko o bendovima, a ljudi znaju, ne znam, ono, koliko je neko osvojio titule i takve stvari. Mislim, ovo mi je 100 puta detaljnije. Znaš koga će to da interesuje? Viktora Markovića, zato što on voli statistiku. Znači, on čovjek koji ne voli sport toliko, ali statistiku voli da prati. Viktor, informacije ćemo ga zvati. Odakle ćemo da krenem? Oćemo od filmova? Ili od serija? Može, može. Galebe, ajde ti biraj. Šta? Šta bi... Oćeš filmove ili serije? Šta bi radio? Sve jedno mi je. Sve jedno mi je. Može od filmova? Ajde. Ajmo filmove. Može od filmova. Serije slabije gledam. E, ja sam sinoć gledao dobar film. Šta si gledao? Kako se zove? Eight of Silver. Dobro. Eight of Silver. Odličan je, čovječe. Na Netflixu se sad pojavio. Neki ga možda znaju pod drugim nazivom zašto je po knjizi rađen, ali pa su mu dali neko glupo ime, tipa The Curse ili tako nešto, ali mislim da je na Netflixu sad izašao baš kao Eight of Silver. Aha, dobro, znam za seriju The Curse, ali ovo... Kako baš je izašao kao Eight of Silver i o vukodlacima je. Dobro. I zapravo je odličan film, ali odličan, znači... Pa šta kaži, gluma je odlična. Nije nešto ono kao teenage neki. Ne, ni blizu toga. Mm-hmm. Gluma je odlična, atmosfera je odlična, slika je odlična, dakle, sve je jako dobro i pritom je ispričana priča o vukodlacima na potpuno drugačiji način kako do sada nikad ne ispriča. Ozbiljno, znači ne, uopšte nema... Pa šta kažu, kako su, šta ima kod njih? Pa zapravo je radnja smeštena na tamo negde kraj 19. veka. Dobro. Radnja je smeštena kraj 19. veka. Unutar jedne porodice koja je ono veleposednici su imaju ogromna imanja jel te, u svom vlasništvu i sa tim imanjem i brojni ljude i tu se dešava brutalni masakr neki i onda kroz taj masakr zapravo kreće osveta kroz neko proklestvo koje je nanešeno, koje je kao bačeno na celo to imanje i to je samo premisa, znaš, ali način na koji se sve to odvija, dinamika, kako je to postavljeno. Kako to je dokumentarac. Ne, kako je to, kako u vukodlacima. Ne, to sam čula na početku i sve vreme sam u fazonu šta pričaš, da, brate. I način na koji su zapravo te zakonitosti unutar tog sveta kako je postavljeno. I sve je zapravo postavljeno tako da nije banalno, nije nelogično, nije glupo ni na jedan način i ono odlična je postava, glumačka postava je odlična. Ja sam jako loš sa imenima glumaca. Dobro, da nije baš ono, ne pamtimo previše te stvari, obično pročitamo sa spiska. Da, samo da vidim. Tako da sad ću ti reći, cast je glumi ova Kelly Reilly i Boyd Holbrook. Znate ko su? Boyd Holbrook je jedan od ona dva detektiva iz Narkosa. Aha, okej. Ovaj lik. Znam. Da, i znaš ovu glumicu. Znamo ga svi da. Znam. Da, tako da njih dvoje ima tu još dosta odličan cast i izneli su te uloge odlično. Ima neku nezahvalno lošu ocenu na IMDb, ne znam zašto. Pa često. Valjda kad su malo više art u tom pogledu, onda ima iznevereno očekivanje, posebno kod žanrovske publike. Mm-hmm. Znaš, kada imaš žanrovski film, posebno horror žanra, na primjer, ili kao što je sci-fi horror, kad imaš jedan taj element izneverenog očekivanja, meni je to uvek dobro. Mm-hmm. Zato što ne dobiješ kliše. One... Pa da, mislim, to je malo čudno, jer sa druge strane imaš baš to žanrovsku publiku koja očekuje da to bude obrađeno na određeni način, dakle. I ako iskoči iz toga, to je već i problem. Tako znaš, da... svi kliše unutar filma koji bi trebalo, koji su vezani za vukodlake, su samo onako kao nekakvi mali light motivi samo provejavaju, uopšte nisu značajni. Aha. Uopšte nisu značajni i dinamika zapravo tih odnosa je potpuno drugačija. I sad ne bih da spoilujem, jer bukvalno mislim da se juče pojavio film. Aha. Ne, slobodno mi to ovde, samo ne bih baš da kažeš kako se završava. Ali da je bilo i toga. Da, ja kad sam se zanela nekad, ja sam sve rekla, ali desi dobro, se, da. Desi se, omakne se, pa šta ćeš? Znači, netipičan film o vampirima, ajde. Pa da, ne samo što je netipičan, nego, znaš, sad ti imaš i te ključne scene, kad god imaš filmove koji prikazuju, recimo, vukodlake, ti moraš uvek da imaš, ti uvek moraš da imaš dve faze u filmu, moraš da imaš reveal, moment kad bi prvi put vidiš monstruma, znači svi filmi s monstrujima, imaš moment kad prvi put vidiš monstruma i imaš konkretno kod vukodlaka moment transformacije. Mm-hmm. To su dva ključna elementa u žanru, znaš, kada govorimo o njima. E ovde su oba u potpunosti običajena, znaš, totalno uopšte nemaju, znači transformacija nema nikakve veze i sa čim što može zamisliš. Znači, pa to bi čak, ali nije strašno. Strašno je, horor je.
A, ne, to nisi rekao odmah na početku. Dobro, mislim, to bi već bilo previše atipično da još nije ni strašno. Ne, horor je i urađen je baš da bude horor. Znači, nije ono urađen da bude teenage horor ili tako neka glupo, znaš, komedi horor ili nešto. Ne, baš je horor. Da, ja sam... Ima recimo estetiku ako si gledali Witch. Da. E, ja sam možda davno nekih par epizoda. Da, ima onaj horor odličan da u šumi koji se da je ta estetika i sporiji je malo tako i sve. Baš je, znaš, kao da gledaš neki ono art house film. Pa, cool. Mislim, zanimljivo mi je to. Jer ja sam nedavno čitao strip Fever Dream se zove, koji je radio George Martin. To je o vampirima, ali isto je to kao potpuno je atipična priča i oni su napravljeni tako zapravo da ti sve vreme imaš ono neke simpatije i kao empatiju prema njima, zato što iz te njegove perspektive oni su takvi, ali oni ne žele da budu takvi i pokušavaju da ne budu takvi. Mislim, i to je kao neki više onako animalni, instinktivni poriv što oni moraju da ubiju nekog da bi se nahranili, jer da mogu da biraju, ne bi. Kao profesor Lupin u Harry Potteru. On se bori da ne bude vukodlak. I Gary Oldman mu kaže, seti se dobrog, seti se nas, seti se ovoga, nemoj da postaneš to. Ja nisam nikad gledao Harry Pottera. Pa prosto sam bio previše odrastao kad se pojavio. Ne možeš nikada da budeš previše odrastao za te filmove. Da, hoće da kaže svaki fan Harry Potter. Da. Ali da, tako da, mislim, volim kad je to malo drugačija vizura, kad dobiješ onako neki novi ugao da i pritom ono nema, i ono što je malo, što je osvežavajuće, nema nikakvog ono, da kažemo, društvenog aktivizma unutar kao, ono, znaš, kao u slojevima radnje, nego čistokrvni horor. super. Znaš, nije ono, ima jedan sci-fi gde kao vampir, ali koji je u svemiru, znaš, ili ne znam, ima isto tako sa vampirima, recimo, dobar roman je to znam da je bio dobar roman, ali se ne sjećam film, mislim da je tu i ekranizovano bilo, da je kod nas bio problem da se prevede, jer recimo, kao glavni vampir, zapravo otkrivaš tek na 100 strana da je žensko. Znaš, ali u engleskom jeziku to može da se izvede zato što oni nemaju kongruencije u jeziku i ne moraju da slažu rod i glagol, znaš, ne moraju da slažu imenicu i glagol u rodu. I onda možeš zapravo da sakriješ rod glavnog lika kroz celokupnu knjigu. Znaš, onda se onda imaš reveal da je kao zapravo glavni i onda imaš kao taj recimo feministički nivo priče, što je, mislim, u romanu odlično funkcioniše i stvarno je dobro, samo hoću kažem da ovde nema ništa od svega toga. Ovde je ono baš old school straight, ono čistokrvni horor. Znaš, kao kakvi su se pravili prije 30 godina. Kako i Bog nalaže, u stvari Satana nalaže ono. Kako je Satana želeo da bude, tako je. Da. E pa dobro. Cool. Hoćeš ti ili ja? Sve jedno. Idemo ovako. Ja sam pogledala dva dokumentarca, opet sam ušla u fazu, gledaju mi se dokumentarci i kao samo, zato sam i pomislila, jer sve vreme su mi u glavi dokumentarci da si ti rekao da si gledao dokumentarce o vampirima iz 19. Ali mogu da pričam o dokumentarcima, ne brinu. Da, i kao fazonu, kako li su to, šta su radili, nebitno. Dakle ovako, gledala sam prvi o Patrici Ređani, gospođi Gucci na HBO. Nakon što je ona izašla iz zatvora zbog ubistva, naručivanja ubistva svog muža, ja sam onako vrlo površno znala o celoj toj priči, odnosno saznala sam kada je izašla porodica Gucci film, zato što je kao ekipa koja je glumila bila baš dobra i žela sam nikako je to ispalo. Međutim, dokumentarac je onako potpuno sulud zato što je ona žena potpuno luda. Znači, ona je jedna... žena nije sirotica bila kao što sam ja percipirala u filmu i ona se samo iz te fine, kako bih rekla, tog finog ekosistema upgradeovala za još luđi, kako bih rekla, finansijsku potporu i tako ima neki stav i ubeđenje potpuno kao naivna je i kao nema pojma, znaš, ona je rekla da bi bilo super da ga neko rokne, ali... ali kao nisam ja rekla sad ono... Ali nisam ja očekivala da će to stvarno, pritom, znači, ona je kao fazon išla po cijeloj Italiji, je bilo u fazonu ili ima neko ko će da ga rokne. I onda odjednom sledeća priča je kao... Nisam ja očekivala sad...
da će to tako da se desi. Sada dodatno u ceo šarm priči daje to što su oni Italijani i što je sad ona sa tom ortakinjom koja je bila najbliža i koja je zapravo našla lika koji je našo lika koji će da plati lika, znači to sad postoji pod... Da ja ne znam priču, pretpostavljam da je neko ubijen. Ubijenjen, bre, ovaj muž Gucci glavni. Aha, ne znam da je Gucci ubijen. Mm. Ne znam kako se zove čovjek, je li to jedan čovjek? Pa kako bre ne? Pa mislim, vjerovatno taj koji je pokrenuo... Mislim, ja toliko mom poznavanju mode. Znači ovako, Maurizio Gucci je bio naslednik iz cele te, kako bih rekla, familije Gucci, koji je igrao nekih slučaja otkupljivanjem određenih delova od drugih rođaka, postao najveći vlasnik. Glavni Gucci. Glavni Gucci. Capo di tutti capo. Capo di tutti Gucci. I onda u jednom momentu, pošto su oni dali licence za razna sranja, razumeš, malo je krenulo da se ta cela imperija drma. A u tom trenutku, to su znači neke... Kada je to bilo? 80. Ja mislim 80. Znači to je ono moda ludilo. Kapiraš? Znači oni su tu glavni, kao italijanska moda kao takva. E pa Gucci je jedan od najvećih modnih konglomerata u tom trenutku. I on, i pritom ne samo to, nego je to sada jedno porodično nasleđe i ozbiljna tradicija koju on ima u svojim rukama i koja odlučuje da proda dobar deo nekim Arapima, na primjer. Okay. I da na taj način sve ono što je porodično nasleđe da... Spiska. Ne, a čekaj, i onda je kao on ubijen. Jeste. Kada je on ubijen? On je ubijen, sad ću da ti kažem, pre 30 godina. Aha, davno nešto, nije to. To je dobro, znači to je možda neki kraj 80-ih. A čekaj, ubijen je beš i onaj Versace, je li tako? E? Gianni? 95. je Gucci ubijen. 95. Da. Znači to je koliko? 30 godina, da. 31 godina. E, ne sjećam se toga uopšte, ovaj, da se kao zakačio informaciju baš u tom periodu kao ubijen Gucci. Da, ja se nemam uopšte to, ne znam kako. E, nije ubio ovaj Versace, ali on je ubijen isto, tako ne? Jeste Versace, jeste, ali da, pričam... on je beše na pragu kućnom sukobu. Ne znam, samo znam da je nešto, to mi zvuči poznato. Ovog ispred kancelarije, Guccija, Mauricija. Znači, postoji trend ubijanja modnih kreatora. E sad, šta je što? Pa kad napravi lošu kolekciju, brate. Oni su, samo da vam kažem, znači nije stvar, znači nije on samo to prodao, nego je došao u jednom trenutku i rekao Patriciji, razvod, pali. I on u fazonu, šta kažeš, jesi ti normalan? A sad nije samo tu do ljubavi, kapiraš, nego je i do ozbiljnih para, razumeš? Jer šta će ona sad ostane bez ičega, kako? I tu i decu izrodila i kao će, jer on nije teo valjda kao ništa da da. A u stvari, on je njoj dogovorio se s njom da će da daje do kraja života neku platu, ne znam, 1.700.000. Znači, nije malo. Da, ali šta je to? Ako je lira italijanskih, nije to neka kinta. Ali šta je to? Dolara, pardon. Na beskonačne pare koje bi mogla da ima. Ali znaš šta je milion, ne, milion i 1,47 miliona godišnje dolara odštede. A dobro, ona ima i rashode. Pa koliki su to rashodi jebati? Ako jeba vale na ogromnoj gajbi, znaš, ako u vili nekoj, na primjer, živi, koliki je infostan? Jeste, infostan, treba plaćaš poslugu. Koliki je infostan za zamak jedan, prosječan? To treba pitati o Draganu Mirkoviću. Koliki, da li se greješ kao na struji? Pa duplo. Pa duplo. Kako se greju zamkovi? To je dobro pitanje. Pa možda na onim inverter klime. Ne, pazi, ako je kamen debeo, razumeš, to je kone sjevske kuće, brate. Da, samo pazi. Proluftiraš u toku noći i to hladno ceo dan. A kako se ugre, brate? Pazi, nekad si to podlagao podanike. Pa valjda kad se ugre taj kamen kada upeče pa na drva. Koliko drva ti treba da to... A zato imaš zamak, imaš ko će da seče koliko, pa, koliko ti moraš kamina da zapališ? Kad imaš zamak, podrazumeva se da imaš i veliko i manje šumu i to. Tako da... Možda, možda postoji neki kao centralni kamin koji širi kroz sve kao prostorije ili svuda pale... To se zove radijator. Yes, pa mislim, radijator cevi i onda širi svuda po plotu. Ukuca infostan za zamak. Koliko to... Ovaj... Molim vas da se vratim na priču. Znači, svi znate, znači neću ništa da spojlujem, ali neću baš da kažem do kraja šta je. Ja ne znam, meni moraš da objasniš sve. Pa znači, i sad je što je su tome. Oni su došli do toga, znači on je to rasprodao, rekao je vozrica razvod, ono će u drugu neku ženu. Ova popizdela, razumeš? Hoće u drugu ženu. Što bi rekli, ujao ju je za srce. Okay. Razumeš? I ona šta? I ona kako, šta će? Daj da vidimo to da rešimo i roknu ga. Međutim,
To je bio takav šok, razumeš, za cijelo to društvo. Niko nije znao ko bi njega mogao da ubije. Što bi neko ubio Gucci? I onaj ko bi ubio Guccija zbog toga što je rasprodao i razjebao porodičnu tradiciju, nasleđe i tako to, svi su tragovi išli ka tome, razumeš? Niko nije obratio pažnju na ovu gospođu Patriciju, razumeš, aha, koja tu sedi kao ucveljena i lapa pare, kapiraš? I u jednom trenutku posle dve godine, neću da kažem kako, ajde sada ne spojlem sve, dobro, oni nju uhvate, međutim, sad ona u dokumentarcu, da li dalje nekako, da, prvo ona uopšte ne, znaš, ona u fazonu, ja sam odležala tamo 27 godina. A ona je robijala fino. Da, ona u fazonu, meni je bilo super. Meni je, kaže, bilo... Trošak nula. Znači, uopšte ništa mi nije smetalo. Krevet, krov nad glavom, tri obroka dnevno. Bukvalno klopa. Drugo, ja kapiram da je ona imala neke sad uslove tamo. Ako tebi leže 1.047.000 godišnje dolara... Sigurno možeš da priuštiš i u zatvoru neke stvari. O, kupiš, brate, neku bombonjericu, pa nekog podmitiš, on ti da, ne znam, cigare. Bombonjerica su ključa. 200 grama kafe i šećer. Ratluk, kafa, čuvarima. Čokolada, daš, čokolada, ratluk, jeste, kafa. Jeste, jeste. Tako da mi je taj dokumentarac me jako zabavio, zato što ona sve vreme priča tu priču i kako se upoznali, kako su pravili potpuno lude žurke. Sad oni su se družili u Njujorku kad su živali sa ono krem de la krema. Da, mogu da zamislim društva. kako je to bilo. Da. Ono žurke koje su pravili tamo u stanu. 70-80 je verovatno lubio. Potpuno, znači to je ono egzibicionizam na posebnom nivou. Tako da je zanimljivo to kako ona priča, jer je ona sada onako jedna otresita gospođa koja se tako nekad malo pravi naivno, a onda samo... Koliko ona ima sad godina? Pa mislim 30 godina robije... Pa kako dobro, je imala kad je ubijena. Ima još ovaj godinu da poživi, da troši pare. To su sad ono nove srednje godine. Bukvalno, da. Da, i sada nešto tipa dizajnira neke, recimo, torbe ili nakit koji su inspirisani njenim papagajem. Znači, potpuno... kao jebote, koliko dobro me boli uvo za ovu realnost i ja ću raditi, a da, pritom i u fazonu ovako se vozi kao i govori kao ova moda sada, ovo je, ništa ovo ne valje, ovo je sve problem. Sve bi ovo pobila. I zato izvolite kao inspirisano mojim papagajem nakitovo. Pazite sad ovo. Da, tako da, eto, meni je na HBO je dokumentarac, jako je zabavan zato što je ona potpuno jedna. Kako se zove dokumentarac? Gospođa Gucci. Gospodja Gucci, Mrs. Gucci. Pazi, brate, skoro 30 godina da provedeš u zatvoru, da izađeš ono i da imaš volje sad kao za... Ma ne samo volje, ona ima takav stav da ona nit priznaje da je njoj bilo teško, nit priznaje da bi ovako... To je to što sada se radi. Ovako, 27 godina, koji, da ne kažem čega, samo prođe. Koji iz Guccija? Kako iz Guccija, samo ispadne, tako da... Ne, meni izlazi House of Gucci. Nije House of Gucci, gospođa... Lady Gucci. Yes. To je, da. Lady Gucci, The Story of Patricia. Ja sam to video na nekom streamingu. Gdje je to? Na HBO. Na Maxu, pardon. To je pre 4 godine dokumentarac. V20, vidim. Evo je sa papagajčetom. Ovaj. Jeste. Ovaj. Vidiš kako sedi. Super, pa dobro. 72 godine ima sad. Dobro. Dobro, poznim srednjim. Zanimljivo zvuči, ja volim dokumentarce, tako ću vjerojatno pogledam. Ja sam gledao jedan film, mislim da je novi ili tipa možda prošle godine, ali čak mislim da je ovogodišnji, zove se The Outfit. I sad, zaboravio sam na kom je... Čekaj, ti tu imaš puškice, brate. Ma imam, brate, moram zapišem sve ono. Samo da ti kažem, Galebe, znači pogledaj koliki spisak on ima. Pa stoji gledam. I opet je i štampao, samo da vam kažem, na papiru. Na nalepnicama za kodove. Pa dobro, desi se. Drugi put. Ovo ko skripta. Ovo je na Netflixu. Gledaj koliko je on pogledao stvari. Nisam pogledao sve to. To stoji tu još odavno. Pa kao čekam u nekom trenutku da još nešto od toga pomeri. Ali vidi, on je stavio i reference gde su glumci iz filma glumili. Ma da, moram malo da... Naš poznati od poznatih uloga. Ozbiljan čovjek. Izvini što smo te prekinuli. Zove se film The Outfit i na Netflixu je izašao, mislim tamo sam ga u nekom trenutku vidio i delo mi je onako zanimljivo. Film je o jednom krojaču. Dobro.
koji ima kao krojačku radnju. A, izvini, znam, to je nešto je pravljen kao pozorišna scena. Ceo tako je zapravo u krojačkoj radnji sa mafijom. Da, tako je. Da, to je dobro. To je pravljeno tako, mislim, aj pomenut ćemo to posle, znači, govori o jednom krojaču koji tu onako radi svoj posao, ima neku asistentkinju koja dolazi kod njega da mu pomaže. I sad u jednom trenutku dolazi tu neki sumnjivi likovi koji su ti skontaš da su neki krimosi. Onako, mislim, čim ih vidiš, obučeni su kao klasični, u Chicagu se dešava kao klasični ti neki čikaški mafiozi. I oni ulaze tu u njegov taj salon, prolaze u drugu prostoriju i postoji jedno sanduče gde oni ili ubace neku kovertu ili otvore to sanduče i uzmu kovertu iz tog sandučeta i ti kapiraš, ok, on je tu kao radi svoj posao, ali istovremeno mu ta, mislim, služi kao paravan za neke druge stvari, s tim što ti kao tokom razvoja cele te radnje skontaš da on i nije to želao, ali nekako eto, oni su se tu uvalili, nije baš imao mnogo izbora, to je neka premisa koju ti onako shvatiš. Da bi u jednom trenutku došlo do komplikacije, taj jedan od tih momaka je u nekom uličnom puškaranju pucnjavi ranjen i oni uleću kod njega, od njih dvojica, znači taj ranjeni i još jedan njegov kolega. Dolazi do toga da jedan od njih tu u tom krojačkom salonu nastrada. Neću da kažem šta i kako. I odatle zapravo kreće cela priča da se gradi i da se komplikuje. A što mi je drago da se ne da zaustavio, zato što i on ima običaj. Ja sam prva spojlovala uvek, a onda je on krenuo i on priča i mi u zonu... To je ceo film koji si ti sad ispričao. Čekaj. I on kaže, a ne, nisam rekao šta se desi na kraju, kao, ali sve dok samo kraja, on ti... Objasni sve, čovjek. Odavde kreće da se komplikuje sve i to... U kom minutu je to? Ne znam koji je minut, ali... Tipa negde da se ko sati i pola. Traje sati 60, ceo film. Da, odatle kreće sve da se komplikuje i zapravo prerasta u jedan onako ozbiljen krimić i sa onako elementima trilera i baš je onako uhvaćen je nekako dobro taj duh tih krimi romana i tog nekog i celog stila. A inače, ovo što je pomenuo Galeb, ceo film se dešava isključivo u toj jednoj plus jedno prostorije, ili se dešava u tom kao, kako bih rekao, glavnom delu kad mušterije uđe u taj krojački salon, to je jedna prostorija i druga je ta iza, gde se dešavaju zapravo te najluđe stvari. Ali to je to, znači ceo film u te dve prostorije i praktično ti kad gledaš u nekom trenutku stvarno i osjetiš kao da gledaš pozorišnu predstavu, jer imaš, znaš, baš su, likovi su, nema ih mnogo, ali je sve vreme tako dobra dinamika da uopšte ti nemaš neki osjećaj da upadneš u neku monotoniju, koletečinu, niti bilo šta slično, stvarno onako te vozi sve vreme. Ja sam tipa na pola filma sam skonto, pa ovaj film se dešava bukvalno samo ovde, kao nisu nigde izašli. Ti dobiješ kao neke informacije iz spoljnog sveta, jel, koje su neophodne za razvoj radnje, ali to je to kao ništa drugo, se ne dešava, niko ne, ne izlaziš ni u jednom trenutku, ti kao gledalac negde mimo tih prostorija. Jel to biš isto kao i onaj film od Momčilovića, Smrt čoveka na Balkanu? Recimo, da, to je isto, umre, u jednoj sobi se sve dešava. I gleda nešto pored TV-a. Da. Ja, i sve se komšije redi, kao ko jedan lik umre. Sličan je fazon. Ne, ima tih filmova koliko hoćeš, ali recimo 12 Angry Men, ceo dešava kao sudska porota koja donosi odluku u jednoj prostoriji. Ima tih filmova, nije to. To je super, da. Dogma se cela dešava, mislim, o dogmi, o čemu pričamo cela. Da, ovo je radio Mark Rylance, se zove čovjek, inače nije on mnogo, ovako kad kažem ime, nije mnogo poznat, ali kad ga vidite, kad mu vidite lik, ono,
poznat vam je od nekud. Znam, iz Dunkirka. Iz Dunkirka, da, iz još nekih ovih filmova. I ja sam ga googlao i to što je ovakav film nije slučajno, on je inače prvenstveno pozorišni reditelj i pisac pozorišnih komada i radio je i za britanske razne teatre i za, na Broadwayu je radio i to. Tako da je ovaj film zapravo, ne znam da li ikad bio u glavnoj ulozi, ja nisam od ovih filmova koje sam ovde, između ostalog i Bones and All, što je pomenuo Marko i Don't Look Up, isto smo pominjali, tu nigde nije bio u nekim, ja mislim, vodećim ulogama. Čak je za neki Spielbergov film dobio Oscara za sporednu ulogu, ali mislim da nikad nije bio u nekoj glavnoj ulozi, sad je ovde u toj glavnoj ulozi i stvarno je pokidao. Stvarno, nekako sama ta postavka je verovatno i njemu najviše odgovarala zato što se verovatno najbolje osjeća u tom pozorišnom ambijentu i u takvom nekom, bukvalno kao da si uzeo i snimio pozorišni komad i upakovao ga kao film. A mislim, sama radnja je dobra u smislu da je stvarno to jedan onako krimić koji te vozi, stvarno ima dosta nekih preokreta, dosta neočekivanih stvari, ti bukvalno do poslednjeg minuta nećeš znati sam ishod filma i ono što bi se reklo ko je ubica, tako da te baš drže sve vreme. I ti nam sada nećeš reći. Naravno. Ne, ali samo ću kažem da je jako uzbudljivo sve do samog kraja dok ne skontaš ko je zapravo tu šta i mislim još isplivaju neke stvari iz njegove prošlosti koje ti saznaš usput i svašta nešto, ima nekoliko tu slojeva različitih koje su kao bitni za radnju. Ali eto, neću da spoilujem ništa, stvarno ako volite krimiće i tako neki maltene onako na ivici noara je ceo vibe, obavezno pogledajte film, stvarno je dobro. Hvala, Nenade, na ovoj divnoj preporuci. Bože, kako sam se uvukla u neku ulogu, hvala vam puno. Karakter. Da. Ja sam gledala i drugi dokumentarac u kojem sam htjela da pričam kratko. Je iz one kategorije, znate, kao gde su i šta rade. I to me jako nekad zabavlja da pročitam i vidim neke, možda i TV zvezde ili neke pevače, neke frontmene, neke bendova i tako to, koji samo prosto nisam čula ni videla ljude 10, 15, 20 godina. Za ovog lika sam čula pre par godina i iznenadila sam se zato što je baš bio u lošem stanju. U pitanju je Aaron Carter, koji je, ako znate, Backstreet Boys-e, pa brat od ovog Cartera iz Backstreet Boys-a. I šta mi je bilo zanimljivo u toj priči celoj, on je kao mnogo malo dete, dakle nešto tipa 7-8 godina, na primjer, krenuo da ide sa Backstreet Boys-ima, koji su u tom trenutku bili planetarno veliki bend i pomamljeni svi za njima. Krenuo da ide sa njima po turnejama. I ovaj menadžer koji je radio Backstreet Boys-e, koji je radio NSYNC i tako to, uzeo je ovog malog i bio u fazonu, ok, sad ćemo tebe da napravimo, jer on kao malo nastupao kao neka predgrupa, pa odradio par pesama i tako to. I oni su njega lansirali i to je bilo potpuno ludilo. Ali pričamo o tome da je to, dakle, dete koje sada kreće od vrlo malih nogu da svet generalno percipira potpuno drugačije. Znači, on prvo detinjstvo nema, odnos koji majka ima prema njemu je isključivo i samo menadžerski, jer oni potiču iz baš ozbiljnog siromaštva, dakle živjeli, ne znam, sada ne preterujem, živjeli u prikolicama, ali taj nivo otprilike. I prvo je pokido i kao obogatio se i sad kad je ova vidjela da može i mali da napravi istu priču, krenula je da gura i njega. Međutim, kako to obično biva, što je po jednom neverovatnom, ali istom šablonu, znači ta deca koju su da li je Disney ili onaj Nickelodeon ili to muzička industrija koju je, dakle, Amerika u jednom trenutku isprojektovala i pustila da budu neverovatno popularni, u trenutku kada kreće pad, kreće ne pad, nego jedan sunovrat kosmičkih razmera. Ovaj lik je naravno u jednom trenutku to kao klinac, ima turneje, bio užasno popularan u Americi, Nemačkoj, Evropi, drugim delovima Evrope i tako to. I u jednom trenutku se naravno to sve zaustavilo, on je počeo karijera da mu ide na dole, jer sad se čeka šta je to novo, jer stalno moraš nešto novo, moraš sebe nekako novo da izmisliš, kao da svako bi da bude ne znam, Bowie ili Madonna u tom smislu, pa svaki novi album da
bude neka nova priča. I naravno to se nije dešavalo, njegove ponude za posao su išle na, takođe na dole. Keva koja se ispostavit će se to neka ono i alkoholičarka, pored toga što je i loša majka, odnosno samo je ono menadžerka, momadžer, kako se već to... Da, momadžer. I sada je, ono što je meni bilo zanimljivo jeste kad se otvori pitanje šta čoveku, što, to jest šta mladoj osobi, detetu, koji je dostigao ozbiljne visine popularnosti, slave, para i, i onoga što se dešava nakon, kako bih rekla, koncerta i svega ostalog u smislu ribe, alkohol, droga i tako dalje. Šta, kako ti njega sa toga da spustiš na zemlju, a da on ne padne i ne skrca se potpuno? I fascinantno je da čovek, naravno, mislim se navukao, ja nisam ni znala, ja sam to nekad čula da postoji, ali potpuno sam zaboravila na tu opciju drugiranja. On se lik navukao na ono kad ovako duvaš, ali ne duvaš lepak, nego duvaš neku drogu iz toga, kako se zove nešto gagging, ne, nije gagging, nego negging, ne znam. U svakom slučaju ti pržiš na taj način i pluća i mozak i srce i sve, ali kad radiš ono... Intravenozno? Ne, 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 ali kad radiš analize, nema, ne mogu da ti nađu to u krvi. On se, on je pokušavao da se to kao skine sa toga više puta, ali sad što je što, sve vreme on pokušava da povrati svoju karijeru, ljudi odvratne komentare pišu vezano za njegov izgled, vređaju ga i tako dalje. Kaže, pričali su čak da je na njegovim nastupima je postojala ekipa koja je kupovala karte za svaki nastup i išla na te nastupe i vređala ga dok on peva. Zamisli to, koja je to posvećenost u budalaštini. A... Su ovi, vidiš. Ove, da, ove moguće. Ampule i onda se ime pune uglavnom u balone. E, moguće, moguće. Taj gas, verovatno. E. E, sad kakve to haludže, brate, pravi, ja to ne mogu ni da zamislim. I, bilo mi je, da, mislim, uvek me te teme nekako... interesuju kao na kraju dana šta su radili Britney, šta su radili drugima koje su na Justinu Bieberu. Je, mislim, sad možeš da nabrojaš do sutra ono, razne ljude koji su bili maltretirani od strane ne fanova, ali taj nivo posvećenosti da ti kupiš karte i da ideš svaki koncert da zviždiš nekoga, ja ne mogu da zamislim koliko neko mora da bude posvećen nekoj mržnji i da nekom želi toliko loše. I naravno koliko to može da utiče na nekoga. On je bio zaista mlad, nedavno je i umro. Tako da, onako tužan je dokumentarac. Kako se zove? Aaron Carter. Se zove dokumentarac. O Aaronu Carteru, a dokumentarac se zove, sad ću ti nađem, na CBS-u je. CBS. Aaron Carter, The Little Prince of Pop. Tako se zove. I gde to može se vidjeti, nekoj streamingu nekom ili? Ja sam našla na Disney Channel, Disney Plus. Okay. Pa tu možeš kao da pogledaš. Eto, zanimljivo je, mislim, ne toliko, ne mora toliko da vas zanima on kao ličnost, koliko taj mehanizam, ono, showbiza u Americi. Da, muzička industrija i to. Apsolutno. Sažvaće ti ispljune, ono. Da, apsolutno, ne, nemilosrdno. Ali fenomen dece zvezda, da, ono, da. To je, mislim, nikom normalan, mislim, nije izaš iz toga. Jodie Foster je, mislim, da jedina koja je, barem deluje normalno. Još se nije pokazalo. Da. Da je Drew Barrymore sad deluje da se spasila od svega. Ali svi do jednog nikom da, normalno. Da, svako ko je nešto kao... I glumci, i pevači, što god da su, ono, child stars, ono, to da, sve... Da. Pa evo, znači, mi smo nedavno baš pričali, ja sam gledala dokumentarac Nickelodeon, kao Quiet on Set se zove. Vidio sam onaj što je optužen za zlostavljanje dece. Koje da, ima svih nekoliko. Međutim, ono što je zanimljivo da su ti ljudi koji su kao bili zvezde u nekom trenutku, bukvalno svi do jednog. Kao kad gledaš onaj dokumentarac o tvorcima, ne znam, koji su radili u Pinterestu, Twitteru, Facebooku, ovo ono kad su u fazonu, moje deci kao da koriste telefon i aplikacije. Social dilema. Ne, kao moje dete nema pristup. Ali kao, vi koristite, super. E, tako i ovi, kao, dete nikada, nikada, ni po koju cenu ne bi stavila da radi bilo šta vezano za showbiz. Nema... Eto, to je to. Evo, sad prelazimo na serije. Možemo serije, čekaj, da. Čekaj, nismo završili s filmovima. A imaš ti imaš još? Ej, bre, evo. Pa što ćutiš? Ovaj, pa ne ćutim, čekam da završite. Pa niste najavila. Ja sam, svetio sam se umeđu vremenu odličnog filma koji se pojavio prošle godine. Mislim da na Maxu, na HBO ima da se pogleda. Zove se Radical.
i meksički je film. Dobro. I zapravo istinita priča. Zove se onda Radikal. Da, Radikal je ono, da. Radikal, da. Istinita je priča u potpunosti. Dakle, nije ono inspirisano istinitim događajima, nego u potpunosti istinita priča o mestu, pogranični grad između Teksasa i i Meksika, Matamoros, ili tako nekako se zove mesto. Mm-hmm. Ono je najsiromašnije naselje u Meksiku, najveća deponija istovremeno u Meksiku i najveći procenat, najveći stepen naselja, najveći stepen ubistava u Kako Meksiku. Kako to obično biva. A sad zamisli u Meksiku mesto koje ima najveći procenat ubistava godišnje. Znači, tu su visoki standardi prilično. Da, i pošto je to mesto iz koje služi za narkokartele, da se prenosi droga u Sjedinjene Američke Države, zbog toga je sve, i onda stepen korupcije tamo ogroman i tako dalje. I sad zapravo film je fokusiran na jednu osnovnu školu i na decu koja idu u tu osnovnu školu, koja žive u tim slamzima, u tim nasiljima, i imaju test godišnji. I sad na tim godišnjim testovima, kao mala matura neka je slično, znači na tim godišnjim testovima oni su standardno rangirani kao najgora škola u celom Meksiku. I jedan od nastavnika, razočaran zapravo celoživotnim boravkom tamo, jedina razlika u odnosu na stvaran život jeste što su, mislim da u filmu prikazali da je on neki nastavnik na zameni koji je došao u novo mesto i hoće da primeni nove principe učenja. Dobro. A u stvarnom životu je on zapravo tu ceo život živi. Stuje sve vreme. I ono, odlepio je više i nije mogao više da se bavi uopšte. I to, škola je toliko siromašna, nemaju ni kompjutere, nemaju vrata, nemaju ono, ništa nemaju. Mislim, bukvalno neki mesec, znaš, strašno. I on je na YouTube-u naleteo na neke klipove na kojima je video nekog čoveka koji primjenjuje drugačije principe rada u školi sa decom. Ono što on nije znao, a što je istinita priča, jeste da su ti klipovi zapravo i klipovi jednog indijskog teoretičara, jednog kompjuterskog inženjera koji je postao međuvremenu i teoretičar obrazovanja. Ja rekao zavere i kao ne. Teoretičar obrazovanja koji se zove Sugata Mitra, kog ljudi mogu da potraže. Zapravo su njegova predavanja stvarno genijalna. I on je radio kao inženjer kompjuterski inženjer i predavanja je držao u nekom institutu velikom u Indiji, koje se nalazilo odmah pored ogromnog geta indijskog jednog, i on je bio svestan kao kada god bi dolazio i odlazio na posao danima, morao bi da prođe kroz to naselje gde su ta deca najsiromašnija deca u Indiji. Ono, možda misliš kako izgleda najsiromašnije naselje u Indiji. I onda on razmišlja, mi ovde obučavamo kompjuterske inženjere, pišu programe, algoritme i tako dalje, a s druge strane, kao ovde su deca koje nikad nisu videla kompjuter. Ovo da govorimo o 90-im godinama. I onda je primetio jednu stvar, kako ova deca koja nikad nisu videla kompjuter, ne znaju ništa o kompjuterima, kako kad god se nađe sa svojim bogatim prijateljima, svaki njegov bogati prijatelj je u fazonu, kako je moje dete talentovano za računare, šta sve zna. I onda je bio u fazonu, kako to da bogata deca koja imaju računar su jedno sva talentovana za računare, a siromašna deca koja nikad neće biti računar u životu, ne znaju ništa o kompjuterima. Mora da je do nekog klasnog problema. I onda napravio eksperiment koji također ljudi mogu da googlaju, koji nosi naziv Hole in the Wall, odnosno rupa u zidu, gde je on postavio jedan računar u zidu koji razdvaja taj institut od tog siromašnog naselja. Postavio je računar sa tastaturom i mišem, sve u rupu na zidu, povezao ga je na struju i na internet, to je rani internet od 99. godina, i vidimo šta će deca da nauče. Kad se vratio nekoliko sati kasnije, deca su kao pretraživala internet i bio u zonu kako su, pritom ta deca ne znaju engleski jezik, ceo kompjuter je na engleskom jeziku, ne znaju, nikad nisu videli kompjuter, nemoj znaju za koncept interneta. Znači on je samo ostavio samo i rekao ostavio, da vidimo. Uključio kompjuter i da vidi šta oni mogu sami da nauče. Dobro. I bio fasciniran onime šta su oni uspeli da nauče za jako kratko vreme, ali onda su njegove kolege s instituta bili u zonu, ali znaš kao možda su neki od kolega koji su dolazili odlazili sa posla, pokazali možda kako da koriste neko, da. Miša ovo, ne? Onda on bio u fazonu, a taj Sugata nije lišan humora, ono, odličan smisla za humor, i kaže, onda sam otišao 300 km dalje, gde verovatnoća će neki programer proći ulicu na nula. Nema instituta, nema instituta, i kaže, otišao sam tamo, ostavio sam ih, i onda sam se vratio 3 mjeseca kasnije, da vidim šta rade, šta su naučili klinci koji su tako nasumiče kompjutere čačkali na zidu koji se nalazi na ulici,
I kaže, i onda jedan klinac je bio, kada je pitao kao šta ste naučili, jedan klinac je bio, naučili su da downloaduju neke softvere, da updateuju programe, da skidaju različite stvari, svašta nešto su naučili. Kada ih je pitao kao kako ste ovo uspeli da naučite, kaže ovaj, jedva, jer si nam ostavio kompjuter na engleskom, pa su morali prvo da naučimo engleski jezik. To je potpuno ludilo. Sada ja ne dužim previše priču, uzelo bi mnogo vremena. On je napravio sistem koji se zove self-organized learning environment, self-organized learning environment, i on je shvatio zapravo da postoji način da se znanje napisan je od jedan članak odličan na Wiredu, mogu ljudi da nađu, koji brat upravo govori o primjeru ove škole. Jer on je pokazao zapravo da je sistem obrazovanja i da je način sticanja znanja uz pomoć savremenih tehnologija nešto što je sada potpuno suprotna priča od ovoga što se priča sad o telefonima, phone free schools, o internetu, zlim pošastima interneta i tako dalje. Da je on pokazao zapravo da postoji i ogromna druga strana svega toga, kako zapravo neprivilegovana deca mogu da steknu jednake šanse za uspeh u životu zahvaljujući tehnologijama koje su moguće. I da je to na jedan način i kao odskočna daska i demokratičnost znanja i obrazovanja. Onda je taj eksperiment izveo na mnogim mestima u svetu, i siromašnim i obrazovanim i neobrazovanim naseljima i razno raznim, i shvatio je da deca u određenom uzrastu, ako im daš mogućnost da se sami, bez da se ti uplićeš u njihovo, samo da stimulišeš, da zapališ u njima tu vatru radoznalosti, možeš da postigneš neverovatne rezultate. Primera radi, došao nekoj deci, mislim u Engleskoj, i rekao im je, devetogodišnjoj deci, rekao im je, šta mislite, kao da li jedna stvar može se nalazi na dva mesta u isto vreme? Ostavio sam ih, vratio sam se posle 15 minuta i sedao sam u drugoj prostori, posle 15 minuta su mi došla neka deca i rekla, kao, izvinite gospodine Sugata, znate, kao, da li ste nekada čuli za kao quantum entanglement, kao, znaš, da li ste čuli kao za superpozicije, kao kvantnih čestica? I gledajući te klipove na YouTube-u, nastavnik u školi u Meksiku, toj najsiromašnijoj školi, tom najsiromašnijoj školi, počeo da primenjuje te neke tehnike koje vidio na YouTube klipovima. I sada ne spoilujem film, tu počinje da se dešava neverovatna transformacija ne samo te škole i ne samo te dece, nego celokupnog društva. I to je istinita priča zapravo u potpunosti o tom mestu. Radikal se zove iz prošle godine, ali je taj događaj, ja mislim, iz 2012. ili tako nešto. Tako da taj film, recimo, preporučujem, odličan, ima ga HBO. Možda nemaju oči da... A gde, na koje je... HBO. Odnosno, Max, ovaj, kako se zove sada. Super zvuči, da. Super. Da, mislim, samo je, znači, suština problema je u dostupnosti sredstava. Svašta nešto tu ima, znaš, ja sam sada to baš simplifikovao, znači, malo sam ga, da ne kažem, banalizovao, baš sam ga onako pojednostavio, stvarjam nešto kompleksnija, ali koga zanima ima puno o tome da sazna, da pročita. Film može da bude samo ulazna tačka za prvo otkrivanje celog tog sveta i možda možemo preporučimo i Leilinu braću, Leila's Brothers, iranski film. Isto, iz prošle godine, Leila je devojka koja je puna svojih 40 godina, Iranu prete sankcije, ona dolazi iz užasno siromašne porodice sa 4 brata živi koji su ona na rubu egzistencije, gde ona kuje plan kako da se izvuku iz svega toga, ali ono... Aha, gde je to? U Iran. Ne, gde, na kojoj... Ja mislim da je isto HBO, da ću da vidim. Ja mislim da jeste HBO, ovaj Max, kako se zove. To ti je, samo da nađem ovde. Jeste provali, vama radi sporije ova Max aplikacija? Ja nisam nešto primetio razlike. Radi mnogo sporije na TV-u od svih ostalih aplikacija. A dobro, na TV-u mi je sve nešto, ono... Ne, sve mi rade, bam, samo mi ova... Ja moram da priznam da je moj TV generalno spor, zato što nije čak ni Vox, nego se zove Volt. I danas dok sam merila neke ove rupice za držače, za zid, provala sam da je proizveden u Srbiji. Tako da nisam ni znala da proizvodimo televizore, da se zovu Volt. Kupujemo domaće, prelazimo na serija. Da, ko će? Pa evo, mogu ja da krenem. Ajde. Gledao sam jednu jako dobru miniseriju, što bi rekao Dražić, kada oni je tu ovi, ja sam sa miniserijom. Živimo kroz... Dražić voli miniserije više nego leba da jede. Ako su detektivske i po... True crime. Ne samo to, ali i smeštene u vreme hladnog rata. Dobro, to je već onako dosta mu sužava... Da, to mu sužava nišu prilično, ali kao mislim i ovako, kad je neka detektivska, to je već onako dovoljno za njega. Da. Ovo je detektivska serija.
Ima 6 epizoda od nekih sat vremena po epizodi i ovaj, britanska je rađena za BBC, a može da se nađe od ovih streaminga na Sky Showtime-u. Ako, i to sam iznenađena. Slučajno se, to je inače sad već interno zezanje, pošto ja često preporučujem nešto sa Sky Showtime, ali nekako mi često se desi da mi se nešto tamo ono, dopadne, privuče mi pažnju kao ovaj, nije prvo, namerno. Često, prvo ono 7-8 meseci, ono čovjek je kao, samo Sky Showtime. Ovaj, zove se serija Boat Story. Dobro. I počinje tako što se dvoje ljudi slučajno, to jest mislim, vidiš prvo jedan okršaj na jednom čamcu na, ovaj, koji je na pučini, gde policajac dolazi da prekontroliše taj čamac i ispostavi se da na čamcu postoji neki tovar osim onog zvaničnog i ispostavi se da to naravno naslutiš da je droga. Sva šta ja pomislim. tu se desi jel, neko ubistvo na tom brodu. Sljedeća praktično bitna scena je to da se dvoje ljudi šeta obalom i smuvaju se. Ne smuvaju se, ali uđu u jedan mnogo zajebaniji odnos, a to je da slučajno, mislim, oboje su izašli, on je izašao da prošeta svog psa, on se zove Samuel, ona se zove Janet, ona je izašla komšinog psa da ovaj, prošeta i tu su se sreli i nekako su došli do te olupine broda, videli su da se tu nešto desilo sa tim brodom, da se nasukao i ovaj, naravno videli su i taj tovar koji je onako bio prilično na izvolte i oboje su u tom trenutku kao prelomili, mislim, odmah kreće ta neka dilema, shvatili su šta je to i shvatili su naravno da to mnogo vredi i prvi put se vide u životu kao, hoćeš kao da, šta ćemo da radimo s ovim, neće valjda prijavimo policiji otprilike i oni donesu tu odluku da uzmu tu drogu. I, koriste o prodaju? Ne, da uzmu, jer to ima, to je znači u paketićima, ne znam sad koliko tačno ima, ali velik je tovar. Aha. Mislim, mogu i da uzmu ako hoće. I oni... Po treći. Da. Da, oni odluče da uzmu taj tovar droge koji je onako prilično veliki i unajme neko, kako se zove ono, skladište gde su smestili svu tu drogu, ali pritom oni su obični ljudi, znaš, ona je recimo... On je lik koji je bio advokat, međutim nešto mu se tu zakomplikovalo, tu se još ne otkriva zašto se on doselio u to mesto, to je neko malo mesto na moru u Engleskoj. Samo znaš da se on doselio nedavno sa porodicom, imali su neke probleme, on na poslu, ove one, i kao rešili su promene sredinu, a ona je žena koja je kao pre, mislim, i to se vidi baš na samom početku serije, ona je žena koja ima tako neki potpuno običan život koji je bio običan do momenta dok joj je ovaj neka ovaj presa u fabrici u kojoj je radila smrskala ruku, razumeš? I ona je sad, što je ovaj tako naš nesnađena je u životu i ne zna šta bi sa svojim životom, sad u sve to još i nema svoju jednu ruku. I prilično su onako dvoje ljudi koji... Naš, ne da nemaju šta da izgube, nego su samo obični ljudi koji su se našli u neobičnoj situaciji i videli su u toj situaciji priliku da promene nešto u svojim životima. Da ga zakomplikuju. Da ga zakomplikuju, da. Naravno, velika droga je uvek tuđa droga. To je ono zlatno pravilo iz filmova i serija. I počinje ovaj, da počinješ da saznaješ kome pripada, ispostavi se da ta droga pripada nekom jako zajebanom liku koji se zove Francuz, koji isto slučajno se zove i u ovoj seriji i on je neki kao krojač, isto ima krojačku radnju i to mu je paravan. Ovaj, i tako i zove sebe, on je Francuz i zove sebe The Tailor ili kako već oni to zove. Da. Ovaj, i naravno sad on već je nedavno izgubio jedan tovar droge, kao ako izgubim drugi tovar droge, to je već loše za moj imidž, kao to više nije kao jedna, ajde može da se uračuna u kalkulaciju poslovnu gubitak i to,
ali druga kao to je već šta će ljudi da misle o meni. Gde prestaje premisa, počinje spoiler? Pa ja nisam gledala i ovo, onda, tako da... I onda on sad kreće da, jel, traga za njima, dolazi u to malo mesto, ovaj, da, pošto su oni, jel, saznali gde je brod... Da im zašije nešto. Da im zašije. Kreće, dolazi u to malo mesto i... sad se tu naravno radnje onako zakomplikuje na milion i jedan način do, ovaj, u nastavku. Dobra stvar je što opet je nekako na početku mi je delovalo da će to da bude neki onako klasičan krimić, ali su što nešto ubacili u celu tu priču, pa ti sad saznaš mnogo toga o njemu, mislim, ok, prvi utisak koji stekneš o njemu da je on teški psihopata, to ovaj, samo onako kulminira negde do kraja, ali ovaj, drugi likovi onako baš imaju mnogo različitih nekih metamorfoza tokom radnje, zato što jel, ovaj, neke situacije iziskuju to od njih i sva ta dešavanja kojim se desu u nastavku. Gomile likovi, svi su stvarno dobro onako... razrađeni i nekako iako ima 6 epizoda, to je onako nekih sat vremena je svaka epizoda, baš je dosta stalo u tih 6 epizoda, čini ti se ono kao da si gledao neku seriju od ne znam par sezona, takav neki utisak imam, zato što je baš onako ovaj, nabijena je radnjom i prilično je sve to napisano ovaj, dobro u smislu da nema nekih rupa, da nema nekih ovaj, praznih hodova. Sve ima neku svoju svrhu i meni je to onako, baš volim kad vidim da je nekako cela serija zaokružena. Znaš, u startu si imao viziju kako će to da izgleda od početka do kraja i to si uradio. Znači, nema sad ono, video si da dobro prolazi serija, pa i da nabuđem još 2-3 epizode da uzmemo samo još da para. Samo da razvučeš, da. Samo da razvučeš, tako da baš je onako bombonica serije i kombinuje to i taj krimi moment i ima i malo komedije, mislim, zato što sve su to neki ovaj ljudi u malom mestu kojima se takve stvari ne dešavaju, sad odjednom razna ludila počnu da se dešavaju i kao njima pojedinačno i samo mestu i onda iz toga imaš ono različite komične situacije, ali imaš i onako dosta heavy situacije u smislu da to često liči na one najbrutalnije gajričevske pucnjave i tako te stvari, tako da prilično je lepo sve to ukombinovano. Ja sam pogledala, da, imam 2 serije. Prva je, zamislite, dokumentarna. Na Netflixu je Čovek sa 1000 dece. I okay. To je pitanje ovog lika. To sam samo počeo da gledam. Da. Za tu priču znam. Da. Ona i Holanđanin. Da, Holanđanin ili Danac. Holanđanin koji je sejo. Jel valja serija? Odlična je. Koliko ima epizoda? 3. 3. Znači, ja sam sve vreme sad razmišljam kao šta, toliko bi pričala o seriji, zato što mi je neverovatna priča, s druge strane ne bih sada da spoilujem, zato što premisa koju svi znamo, dakle, lik koji je donirao gde se donirati može, a i ne može, i to je. E sada, i ti gledaš razvoj te priče. Međutim, kasnije kreće da se stvar još na strani je komplikuje, da si ti u fazonu šta se, kako je nekom palo na pamet ovo da se desi i kako uopšte ovo sad može da se sanira kao šteta, zato što to što kažu da je možda 1000 nije baš znači. Tako. Dakle, uglavnom su to bile ili žene bez partnera ili žene u gej zajednicama koje su odlučile da imaju decu i čekaj, izvini, jel su to kao ovaj, on je donirao, jel? Jeste. Sada svaka zemlja i svaka banka sperme proceni u skladu sa, ne znam, Ministarstvom zdravlja, dogovora sa Ministarstvom zdravlja ili tako nekim institucijama, koliko jedan muškarac može donirati puta svoju spermu i potencijalno napraviti dece, a da to na širem planu ne ugrožava i ne dovodi do toga da ti napraviš potencijalno incestoidnu zemlju, otprilike. E sada, ono što je naravno neistraženo polje kao i mnoga polja
po pitanju ženskog reproduktivnog zdravlja i ženskog zdravlja uopšte, jeste da sada ti imaš razne neke klinike u kojima jednom daješ 25 puta u jednoj, pa 25 puta u drugoj, pa 25 puta u trećoj, jebi ga, dok mi iskomuniciramo, ako ikada iskomuniciramo, ti si već mnogo puta donirao. Mm-hmm. Zapravo ne postoji centralna baza podataka i međunarodna saradnja, vrlo komunikacije. Da. Jel se to dešavalo na nivou Holandije ili na nivou Evrope? Sad ću da ti kažem. Ne. Nije on samo u Holandiji. On je batica, gde god vidi banku. On je u Srbiji ima decu isto. Da. Znači, on čak ima i na drugim kontinentima, dakle, i Afrika, pa i Evropa cela, Australija, Amerika, Kanada, cijela Evropa, znači ti ne možeš zamisliš. E sad, ono što je problem... Ja sam samo čitao, izvini, ono tekst, koliko to otvara sad potencijalnih problema i etičkih i koje kakvih drugih, mislim da je to... Ja znam za taj slučaj, bilo je to po novinama, znam, to jedno vreme, bilo pre nekoliko godina to. Neverovatno je, zato što sad, ajde da ne širim priču na sve, zato što bih spojlovala neke stvari, a ne bih voljela, jer stvarno je zanimljivo i ja sam ovako sedela i bilo pozorno, kao šta je uradio? Dakle, znači, to se pominje još nekom dokumentarnom znači, serijalu. Znači, postaje sve luđe i luđe, a? Postaje sve luđe i luđe. Dakle, ideja je da žene koje žele da imaju decu nisu bile u fazonu da uzimaju iz banke sperme, zato što ti po zakonu možeš da onda donatora upoznaš tek nakon 16 godina. A ove su žene bile u fazonu, vola bi da znam ko će da bude... Da znaju kako je genetsko nasljeđe. Tako je, i s druge strane ne bih željela da lišim svoje dete očinske figure ukoliko, a ova je govorio stalno kao nema nikakvih problema, ako treba ja mogu i da dođem kao na ne znam dečiji rođendan, da vidim dete, neki praznik, ovo ono. Što ovim ženama koje su dakle u tim gej zajednicama bilo možda značajno u smislu da sada imaju i neku, jel te, očinsku figuru da pruže svom detetu. I jednom trenutku ispostavit će se da one lagano otkrivaju da deca neverovatno liče neka. Znači, kaže žena, ja bukvalno vidim preslikanu verziju svoje ćerke. I kao, našalim se sa ženom, kao, pa da li je kao i tvoj donator bio, ne znam, Jonathan. I ispostavit će se, jeste. I oni krenu da malo dalje kopaju i shvate da samo u Holandiji, to je neki... Evo, spojilo je sad ona. Ne, samo za Holandiju. Samo za Holandiju. Ok, samo Holandiju. I neću joj kažem ni broj, zato što sam ga zaboravila. Samo u Holandiji postoji toliko dece koje on napravio da šansa, pritom žive u istim ulicama, idu u istu školu, a kao ne znaju da su braće i sestre. I ono što također su kao objasni, što nisam znala, to je da postoji neka prirodna povezanost između braće i sestara, ima i čak neki, ne znam kako to sindrom nazvali, što naravno ljudi koji ne znaju da su u srodstvu prepoznaju kao instant prepoznavanje, ljubav i kreću da pumpaju tu priču, što kao može da, ja stvarno sam bila u fazonu, kako se ovo rešava? Znači ti sad, oni su njih okupili, krenuli su da im objašnjavaju, da pitaju, kao oni sad moraju da uče decu od malih nogu i da kao kada se upoznaju sa nekim da pitaju da li su i oni deca donatora. Da bi u tom slučaju odmah proverili da li imaju neko srodstvo. Ništa, ono, DNK test pri svakom poznavanju. Bukvalno da, nema druge. Zamislite to. Tako da, kombinacije na veče otpadaju, mora prvo DNK test, pa onda sve ostalo. Pa misli, možeš na veče, ali zaštitu, stvari, ne možeš ni to, kao ne možeš bratom. Zamisli mental, zamisli traumu kad otkriješ. Da... Ne, pa ako, ali to je nikada. Toliko neverovatno šta je, koliko je on izigrao poverenje i koliko je upropastio nekog koji je mislio da kao donosi odluke za svoje telo, za svoje dete i svoju budućnost i da to kontroliše. I ti si samo bio u fazonu, ne, ja sam se to igrao, pritom on je sve njih lagao, tipa ne znam, napravio sam samo 5, ovdje sam napravio samo 3 i tako dalje. I onda kad su se oni sklopili u jednu priču, i da sada ove banke sperme apsolutno ne znaju šta da rade, jer on je s jedne strane imao si te kao zvanične banke sperme da ti možeš da uzmeš i da dođeš i da doniraš. A s druge strane postojali su ti sajtovi, ne znam kako se tačno zovu, gde ti bukvalno možeš da nađeš svog donatora, da se upoznaš sa njim, da vidiš da slike, da se sve lepo dogovorite i da bude drugačiji mehanizam kao što je u banci sperme. Što znači da ti sada s jedne strane imaš ono što je zvanično on donirao,
Ali s druge strane ti apsolutno ne možeš da znaš koliko je on puta donirao preko tih neoficijalnih, da kažemo, sajtova, jer bi to podrazumevalo samo ukoliko se svi ljudi, odnosno ili onda priznaš, što naravno neće nikada, ili da sada se jave sve žene na ovom svetu koje su preko tih različitih kanala došle u komunikaciju s njim. Što neke hoće, neke neće, jebi ga, tako da... Mm-hmm. Ne, potpuno je ludilo, ja sam se oduševila. Ima, znači, 3 epizode na Netflixu je da, ali ovo nije sve što sam rekla. Stvarno sam se trudila da ne spoilujem. Znači, ima na ovo još luđe. Mm-hmm. Šta je radio i s kim je radio i gde je sve radio. Dobro, gledat ćemo. Super. Mislim, ja sam ovo video i čak sam i krenuo, pustio sam prvu epizodu, ali nisam stigao da gledam dalje, ali cela tema mi je... Ja vidio sam ja to na Netflixu, da. Vidio sam, da. I dosta ljudi je na mrežama preporučivalo. Da, izašla je skoro isto na sličnu temu o trojkama koje su razdvojene na argentinski. Argentina. Ja nisam siguran da li je Argentina. Mislim da je Argentina. Moguće. Nisam siguran, uglavnom govori o trojkama koje su razdvojene prilikom usvajanja. I to isto potpuno... Ono što su pobrkali zapravo decu. To. Ili to mislimo, onda mislimo dva odvojena dokumentarca. Da, mislim da je ovo drugo. Ovo je, mislim da se dešava, nije mislim, nego dešava se u Americi i ovi su, znači, prilikom usvajanja, iako je to kao protivno nekim... pravilima i propisima, razdvojili su trojke praktično, koje je 3 ono, blizanca, dali ih u različite usvojiteljske porodice i onda kao... Ja znam, mislimo da 2 odvojena, taj sam gledao. Mislim, nije ono ista tema, ali je dosta slično vezano za te teme povezanosti, recimo, blizanaca međusobno, koja de facto postoji, mislim, ovaj film to jako dobro pokazuje na koje načine su ali oni... Ali to je film? To je... Tako da? Ovo je nešto kao između filma i dokumentarca, nekako je onako neki miks čudan. Ali naći ćemo, okačit ćemo link u komentaru iza njega, pa možete pogledati. Stvarno je, mislim da se nadovezuje dobro i novu priču. A gde ima da se... Čini mi se da je na HBO, ali nisam siguran, stavit ćemo link. Tako da, dobro. Serija. Ima odlična serija, zove se Patria. Mm-hmm. Patria je serija koja se bavi zapravo istinitim okolnostima, ali je izmišljena priča unutar njih koja priča istinitu priču. Dakle, znači, likovi su izmišljeni, dramatizacija je cela izmišljena, ali zapravo oslikava stvarne događaje i stvarnu političku situaciju tog društva. Dakle, u pitanju je Baskija i u pitanju je ETA, teroristička organizacija. To sam gledao, dobre serije. Da, i u pitanju je trenutak kada je ETA donela zvaničnu odluku da više neće ubijati. Da prestaje da likvidira ljude kao teroristički akt, nakon, ne znam, 840 i ne znam koliko ubijenih ljudi kroz 20 godina i više. I, i priča prati dve porodice, koje su pogođene tim tragedijama. Jedna je porodica koja je izgubila, zbog čiji je član porodice ubijen, a druga je porodica koja je učestvovala u organizovanju tog ubistva, a žive tipa ono jedni preko puta drugih. Da, to je bizaran moment. Znaš, da, i na istom jednom malom mestu. I sve se radi, celokupna serija je snimana u tom malom mestu, s pravom mestu, pravim političkim okolnostima i gledali su da ono, recimo, jako puno kiše pada, jer je to mesto poznato po velikoj količini padavina u toku godine. Znači, vrlo je autentično oslikano. I jako je teskobno ono sve vreme. Teskobno je, sivo je, tmurno je, da, zahteva određeno raspoloženje i stanje, ali oslikava dubinu tog problema među populacijom i koliko je ukorenjena i koliko duboko seže u političkoj stvarnosti, u svakodnevnom životu, u dinamici tih društvenih, socijalnih odnosa njihovih i tako dalje. Vrlo, vrlo dobra serija, isto je, ja mislim, na HBO. Mm-hmm. Jeste, da, mislim, dobra serija. To je ono nekako, znaš, kad pričaš na nivou neke politike, ideologije, neke stvari, to je kao sve, znaš, ok, možemo da se izraspravljamo i idemo kuće, ali kad to prerastu ove stvari kao da, kao, znaš,
porodica preko puta ti je ubila nekog iz tih ubeđenja, ideologija, to je onako baš, baš je, mislim, meni je tu kao najzanimljiviji taj moment kako ovaj, se nosiš sa tim, znaš. Da, pa da, to je zanimljivo, zašto je... pratim paralele tokove vremenske, znači prati vremenski tok znači razvojni put kako su stigli jedni i drugi do tačke do koje su stigli kada se desilo ubistvo i prati 20 godina kasnije od ubistva kada je bila vest da je ta zvanično rešila da prestane sa likvidacijama. I onda zapravo imaš ta dva paralelna toka koji prate kako okolnosti koje su dovele do te situacije i kako se sada sa posljedicama svega toga suočavamo ono 20 godina kasnije. Što je vrlo zanimljivo. I još jedna serija koja je sad totalno druga krajnost, Station Eleven, koja je rađena po knjizi. Zapravo, isto gledam da drži ovaj, da ne spojlujem sad kao dalje deo razgovora, ali Station Eleven, koji uzima nešto što bismo mogli da nazovemo postapokaliptičnom, eventualno sci-fi premisom, ali nema nikakve veze s time. Dobro. Virus koji je napao svet, jel te, ovaj, s time da je ogromna deo populacije umro i onda preostali ljudi koji su preživeli ono se organizuju. Ovde zapravo prati trupu jednu pozorišnu koja putuje, koji su kao ono putujuće pozorište. Dobro, Šopalović. Da, putujuće pozorište, ovaj, ali je sve bazirano na Šekspirovim dramama. I kostimi su neviđeni, gluma je neviđena, cela serija je potpuno, znači, ko je došao pa čeka ono post-apokalipsu i kao znaš toga ne. Ali ja mislim da je uspio da mi proda prvi put u životu da gledam nešto što je post-apokaliptično sci-fi, jer ti rekao pozorišna trupa i svi Šekspiri. Tako je, da, igraju Šekspirove predstave i zapravo se jako puno igra sa tom dinamikom, intertekstualnošću sa Šekspirom. I cast je odličan, super je, stvarno je dobro, ali kažem, rađen je po knjizi, tako da knjigu nisam čitao, ali eto, Station Eleven serija koju preporučam. E pa cool. Jel ti ne nade sad seriju ili ti sad pričao seriju? Ne, ja sam pričao seriju, da. Ja bih dodala samo za kraj House of Dragon malo da se popričamo. Znači, ja nisam gledao, moram da kažem, ovu drugu sezonu. E pa hoćeš da te sačekam onda? Sačekat ću ti, ja sam dobar čovek, za dve nedelje. Ja sam gledao. Stvarno? Ajde onda pričajte. Kako ti gledaš House of Dragon, ako ne voliš zmajevi, to ti ne smeta ništa. Kako zmajevi da mi smete? Njoj je to količina sekiracije koju može da podnese. Aha, zmajevi su to možda. Da, zmajevi kao ajde, okej. To je nivo mračnog i strašnog koji mogu i kao znam, svesna sam da zmajevi ne postoje. Okej. To mogu da, znaš kao, to me ne sekiram. Mada i tu se ja sekiram, da se razumemo. Znači ja kad sam gledala finale Game of Thronesa, ja sam na kolenima bila. Na kolenima majke mi i vrištala dok ledeni kralj ulazi i kao u onu šumu čarobnu. I tu je bila katastrofa. Evo sad su mi se ruke znojile. Ali, Galeba, ćeš onda ti ja malo, pa ću ja malo i sa Nenadom. Ajde, pročeskaj te malo. Ajde, kaži mi. Kako ti se čini? Pa kako bi neko opisao, s nekim sam pričao ko nikad nije gledao ništa od svega toga, kao nemo gledam te zmajeve. On se ima bio fuzon, ali voliš House of Cards? E, samo u srednjem veku. Zamislio u srednjem veku. Da, sa zmajevima. Isti nivo podlosti, političkih previranja, dodaš i malo incesta u sve to. Malo više. Malo više, da, to su kraljevske porodice. Ali, dobro, znaš, ima pred kraj sam, ima jako puno magijskih elemenata, tako da zalazi već ozbiljno zalazi u sferu fantazije, izlazi iz fantastičnog i prelazi u čarobno, što je meni okej, zato što je to dobar plan da se stvari dodatno zakomplikuju, da se zakomplikuju i sa aspekta tebe kao posmatrača, zato što ta dramska ironija gde zapravo mi kao spoljašnji posmatrači vidimo likove i znamo namere jedne i drugih, a oni to sami ne znaju i onda mi zapravo gledamo kako će da se odvija i u tom, a sa toga ugla navijamo, ovde se sada tim dodatnim planom zakomplikuje za nas kao posmatrače, tako da sad ti nemaš predstavu, zapravo si ti sad još jedan od učesnika aktivnih u svemu tome koji ne zna šta će se desiti, o čemu pojedini likovi razmišljaju i na koji način to vide, što je super. Čekaj, ti pričaš o poslednjoj epizodi koji je izašla četvrtoj, sada što je izašla u ponedeljak?
Pa ne samo nužno, da, mislim o elementima poslednja i pretposlednja, čini mi se da su da, to okay, uvode okay. se ti da, okay. u ovom zamku gde je ovaj otišao. Da, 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 da. Da, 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 ako šifrujemo stvari. Da, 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 okej, okej, znam. Ovaj, ali postoji puno isto predvidivih mehanizama koji su upotrebljeni da bi se, koji me strahovito podsjećaju na mehanizme koji su upotrebljeni u Game of Thronesu. Znači, onda tačno vidiš, zapravo možeš da izvučeš paralele sa pojedinačnim epizodama. Mm-hmm. Dakle, postoje brojne paralele i onda kad prepoznaš te mehanizme koji se koriste da bi se zapravo razrešile ili ovaj, dramatizovale dodatno određene situacije, mm-hmm. ovaj, to onda postaje kliše na neki mm-hmm. način i to je ono što mi smeta. Ali meni to ne bi smetalo ako se to uradi perfektno kao što su bile neke situacije. Kad se uradi dobro, to onda više nije kliše. Pa ne, nego ok, znamo šta ćemo da očekujemo, ali ako je na dobrom nivou, ja sam u fazonu evo ruka majstore. Da. Meni ovde samo nekako fali ti jaki zajebani likovi koje smo imali u Game of Thronesu. Znaš, kao, neko kao što je Varys, neko kao što je onaj Littlefinger. Znaš, ti meni pa im zapravo, pa... Ne, meni se ovde više dopada u odnosu na Game of Thrones činjenica da ti nemaš čiste likove uopšte. Ovde su svi likovi do jednog, oni koji su, znači, oni koji su prikazani recimo u prvoj sezoni, da su na jedan način određeni kao dobri ili negativni, to je sve otišlo dođe. Ma, to sve stoji. Samo su ono manje ili više negativni. Ne, nisu čak ni to. Sad više nema razlike među njima. Svi su ono kao... Ma da, nego... Ni za koga ne navijaš. Nego, znaš što je što? Baš je to neko lepo prokomentarisao. Kao, kukate što ima malo akcije, kao da je u Game of Thronesu bilo non-stop akcije. Pa kao nije masa epizoda u Game of Thronesu je pripremanje na stranje koje će da se desi, pa se da. Onda desi... Ali u toj pripremi ti imaš neke od kao dijaloških scena koje su ludilo koje dan danas pamtiš, mislim. A ovde, oni tu spletkare nešto malo, je buckanje ovo ono, ali ništa sad tu da bude onako, da ti budeš u fazonu. Meni je samo bilo ono jako teško u onom trenutku sa decom, onom jednom. Da, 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 da. Pa mi je... To mi je, ja tu sam epizodu jedva odgledao. Ne, to mi je baš. To je ono, kako sam postao roditelj, ovaj, te stvari ne mogu da gledam više uopšte, ono, ni iz bliza, znači, ni iz daleka. Meni se svidela i scena u kojoj dve junakinje pričaju i ova kapira da se zajebala. I tu taj moment, tu scenu sam vraćala zato što je to toliko lagano urađeno i sad u toj tišini u kojoj one sede u tom momentu, koja traje čitavu večer, ti će uzmano ne seri, kao to je bilo kao... Da. Tako da, to mi je bilo zabavno i sad ovo, da, ja nisam ovo što izlazaš sad u ponedjak nisam, tako da nisam zašla u to ja sam, toliko da. Magijsko, ali videla sam situacije onog lika u onom zamku koji kreće da onako ludi, to mi je... Da. Eto, mislim da je dovoljno. Da, lepo ste napravili teaser. Da, a i za dve nedelje ćemo još više da pričamo. Da, morat ću ja da pogledam, nisam stigao da gledam i to, ali ovi... Pa, dobro, ti preporučujem da izuđu sve epizode, pa onda sedi gleško čovek. Pa, verovatno je tako najbolje, ne znam nije. Ne. Zato što je se sve toliko ubrzalo na ovom svetu, da ako ja čekam 7 dana za neku epizodu, ja nemam pojma šta se desilo. Ja uvijek moram pogledati prethodno. Moraš da pogledaš ili makar ono neki recap. Imaš recap. Ne znači mi ništa. Ja zaboravim imena likova. Aha. Toliko mi se sve ispari iz glave. Da. Ne, meni nekad mi se sviđa da me malo vraća na ono što je bilo pre, odnosno malo me usporava. Znaš, zato što smo toliko razmaženi to kao želim da pogledam sve sada i odmah. I ako toga nema, ali onda... Ali nismo toliko razmaženi koliko se količina sadržaja koji nam se servira ono umnogostručio. Naš ranije ono često krenem da gledam neku seriju i super mi je i samo zaboravim na nju. Tako ono u narednih nedelju dana ako čekam novi epizodu, samo zaboravim i ne setim se da nastavim. Ne setim se da postoji serija. Tako je, to je ono. Mislim, ja sam se skoro nekih tako serija podsjetio i kao pa ja sam ovo počeo gledam, čekaj da dovršim. Meni se to desilo sa House of Dragon. Aha. Meni se to desilo zapravo sa ovom, zato što sam ja počeo gledam kad se pojavila prva sezona i stigao sam recimo do epizode 7. Do 7. epizode i onda ne znam šta mi je, jer tačno sam video kad sam krenuo, mogao bih ovo da gledam i onda sam ušao u seriju i video da sam stao recimo na 15. minutu epizode 7. Da. Ja se ne sećam da sam gledao tih 7 epizoda, nema predstavu, razumeš? Jeste, i onda rekao, pusti, ajde da pustim gde sam stao. Ma, važi, neči. Pa dobro. Onda sam vratio tu epizodu na početak i onda sam mi ali ko su ovi, ja se jednog lika ne sećam. Mm-hmm.
Ja se nećem, lik mi nije poznat. Ne znam ko su ljudi uopšte. Aha. Onda radi kao da vratim epizod. Ne, i onda sam morao da pustim svih 7 epizoda prve sezone iz početka. Mm-hmm. Ali meni je to lepo nekad. Ako imaš vremena. Jer, na primjer, jedno je da pustiš 7 epizoda. Ja bih ga sad, ako treba da odgledaš ono 3 sezone prethodne. Znaš šta sam, najluđe što sam uradio kada o tome govorimo, a to je možda najbolja sci-fi serija svih vremena, i sad će ono da me napadnu ljudi, ali meni je, zove se The Expanse. Bukvalno serija za koju mi je doslovno isto tako par ljudi reklo, to je nešto najbolje od SF-a što možeš, i ja što sam krenuo, bukvalno sam ono namenio da gledam seriju u nekom narednom periodu i počeo sam da kupujem i knjige, pošto je serija od 9 knjiga. Pritom je serija zaokružena, završena, bez viškova. Svi koji su mi rekli, rekli su mi to što si ti rekao, najbolje nešto od SF-a što možeš. Neverovatno, a pritom imaš tako drastične produkcijske razlike u produkcijskom kvalitetu serije, zato što je ta serija menjala ruke i cancelovana bila kroz vreme. Jer je to serija koja je započeo Sci-Fi Channel. Mm-hmm. A Sci-Fi Channel nije baš kao kanal sa nekim budžetima. Da, nemaju baš budžet. Da. I ona je počela skromno i kao nešto što je u veoma niskom produkcijskog kvaliteta. I onda zahteva od tebe, znači to je ono aktivno učestvovanje tebe kao publike, da ono se investiraš, da preguraš recimo prvih 4, 5, 6 epizoda, razumeš? Ali istovremeno, dodatno otežavajuće okolnosti, što je jako veliki kompleksan svet o kojem govori. Mm-hmm. Ima jako puno glavnih likova. Mnogo više, recimo, nego House of Dragon, mnogo više nego u Game of Thrones. Znači, ono, dok ih popamtiš sve, dok se sa svima ukačiš... A to baš znači da moraš sve vrijeme da gledaš, dakle, to, nema stajanja. Jer je cijela jedna politika, zapravo on se bavi cijelom jednom političkom stvarnošću neke bliske budućnosti u nekih narednih nekoliko stotina godina. Mm-hmm. I opet, kao House of Cards u budućnosti. I onda, recimo, imaš kolonializovanje Mars, na primjer. Mm-hmm. Pa onda imaš kolonije na Marsu, koje sad već imaš treće generacije ljudi koji su rođeni i odrasli na Marsu. I gravitacija Marsa je uticala na njihovu biologiju, i onda je gravitacija Zemlje za njih previše jaka i ne mogu nikada da se vrate. I oni su sada sebe smatraju drugim rasom. Znači, oni su sa Zemljom u ratu. A pritom je Zemlja iscrpila svoje resurse, a na Marsu nema resursa. I onda su pronašli te neke asteroidne pojaseve, odakle vuku rudu i šta ti ja znam. A na tom asteroidnom pojasevima su ti takozni belters, jel te, kao oni, koji su zapravo radnička klasa koja tamo živi. I njima doturaju kiseoniki. Kad god se oni pobune, zavrnu im kiseonike. Onda oni prosto se poumiru tamo, pa bolesti. I onda odatle kreće, tu se ta radnička ekipa iz tih rudnika, tih top kojasa, ona se radikalizuje. Isto ono, radikalni bombaši samoubice. Oni dolaze odatle. Tako ti zapravo imaš jednu viziju neke budućnosti, ono, ukoliko tehnološki napredak na ovaj i ovakav način bude tekao kroz budućnost, je zapravo nešto što je potencijalno sasvim izgledno. I ti zapravo prvih nekoliko sezona je ono, politička priča. Mm-hmm. To što ne vidiš ti ono, ciu-ciu, lete brodo i toga nema. Nešto da, samo nije je, toliko SF. Kako mi ovo rekao, toga smislu nema, bajo moj. Ne, stvarno je dobro. Znači, likovi su dobri, ono, ta dinamika je jako dobro napravljena. Znači, ceo taj ono, fandom imaš, kao ceo taj svet je jako dobro napravljen. Ovaj koji bazira se na dinamici političkog života, globalnih politika, borbe za resurse, nešto što je kao stvarnost koju mi živimo inače ovde. Ali onda, naravno, pa je onda sci-fi cancelovao seriju, pa je onda seriju preuzeo... Amazon već. Tako nešto, Amazon, pa je onda Amazon gurao, pa ili HBO imao jedno kratko vreme. Promenila je serija ruku, nekoliko ruku, a onda se promenila produkcijska vrednost. Jednom su kao ti isti likovi glumci sve, ali bile su velike pauze među sezonama zbog toga, znaš. Mm-hmm. I recimo, ja sam ogledao recimo 3 sezone i onda je recimo čekaš 5 godina se pojavi 4. sezona, peta, znaš, a onda se završi ta sezona i kao cancelovali ovi, onda čekaš još nekoliko godina se pojavi 6. sezona. Mislim da 6 sezona ukupno ima. I ja sam svaki put potpuno zaboravio celu seriju, kad se pojavi neka nova sezona, ja sam morao celu prethodnu sezonu iz početka gleda. I onda sam ja na kraju, kad se pojavila ta 6. sezona, odgledao svih 5 iz početka. Bože. Da bi i ta serija mi je ostala, ono, stvarno, kad god vidim nekoga ko nije gledao tu seriju, a voli sci-fi, poznao sam blago tebi što ćeš ovo da gledaš prvi put. Da, ja eto, bukvalno se spremam da čitam knjigu i da gledam seriju u nekom trenutku, tako da, ali doslovno je ono, svi koji su mi to preporučili, a za koje znam da inače prate SF i koji se razumiju dosta u SF, svi su bili poznano nešto najbolje od SF-a što postoji, tako da. Apsolutno, ali kažem, treba biti
strpljiv malo sa serijom. Jedna od onih koja zahteva od tebe da budeš strpljiva nekoliko sezona. Dok ne sezona, malo uhvatila. Dobro, ja imam, ja znam kako je za strpljenje za seriju koju mnogo voliš, zato što Office, svima kojima preporučim Office sam u fazonu, ali samo prođi nekako kroz prvu sezonu, izdrži tu na taj nivo neprijatnosti i ludila. Ja nisam uspeo nikada, ono, ni američki, ni britanski. Dao sam šansi milion, ali ja generalno ne gledam komedije, ne volim komedije uopšte. Aha, pa dobro, volim stand-up kao umetničku formu, ali komedije uopšte nisam nikad se zakačio. Možda sam kukljacim u fazu malo Simpsona. Možda samo sve. Probaj da izguraš prve dve sezone. Izgurao sam i više, ono, ništa nikada. I ove i Rick and Morty. Ni da me takne, ništa. Pa dobro, šta ćeš? Mislim što... Jel prelazimo na knjige? Prelazimo na knjige. Ajde. Hoćeš ti? Pa mogu. Malo sam uvalio sebi kosku s ovim. Što? Zato što ne znam kako da sad predstavim knjigu ljudima koji nisu čitali ništa, a sa druge strane treba da je uporedim malo i sa serijom. I to je ono sad, mislim, morat će neki spoiler da padne sigurno, tako da... Ajde, Nenade, ko da bi ti bio prvi put? Pa šta da radim? Istina. Ovo je nešto što je sad popularno u posljednje vreme, verovatno zbog serije, pošto su uložene tolike pare, ove, najviše plaćena serija na Netflixu do sad, koliko sam razumeo. A to ne znam, da, ja sam gledao, dobra serija. Da, 20 miliona po epizodi je koštalo. Problem tri tela se zove, autor je Liu Cixin, to je kineski pisac, i serija onako privukla dosta pažnje, ali vidio sam dosta nekih reakcija ljudi koji su čitali knjigu ranije, da kao nisu zadovoljni kako ispala serija. Ja sad moram ponovo da pogledam tu prvu sezonu, da ponovo uporedim sa knjigom. Ali nekako u odnosu na knjigu... serija je iz druge perspektive zapravo pričana. Serija je sve vreme pričana iz perspektive nas zemljana, jel? To je neki ono ugao. Dok je knjiga u velikoj meri pričana iz druge perspektive, iz perspektive, jel, tih vanzemaljaca za koje smo u seriji saznali da kao stižu za 450 godina na zemlju i stižu sa ne baš lepim namerom. Ko nije uopšte čitao knjigu, znači knjiga počinje tako što misteriozno ginu naučnici različiti koji se bave prvenstveno fizikom ili astronomijom ili uglavnom su usmereni na neka... Sad me podsjećaš na seriju, pošto sam ja gledao seriju i zaboravio sam sve, ali kako pričaš tako se prisjećam. Da. Jeste, da, počinju da ginu pod neobjašnjivim okolnostima, nekim od njih se, jel, neki izvrše samoubistvo, neki nastradaju neobjašnjivo, jedan od glavnih likova koji se zove Wang Miao, koji je isto jedan od naučnika, njemu se recimo pojavljujemo se ovaj brojčanik koji praktično odbrojavamo pred očima, i on prvo misli da ima problem sa očima, pa problem sa mozgom, da bi na kraju shvatio da to nešto neka neobjašnjiva sila koja nema veze sa njegovim zdravljem, nego eto, shvatio u jednom trenutku da je poruka da mu je toliko ostalo do od života, i u jednom trenutku dobije poruku da treba da obustavi neko istraživanje kojim se trenutno bavi, inače se odbrojava do nule. To je neka premisa i sad iz toga dalje ide radnja. E sad, problem je što je... ne samo da je serija malo onako konfuzna dok je pohvataš i sve to ti si gledao, ne znam kako se tebi čini, jeste, meni je bilo malo onako, nisam baš pohvatao sve momente, ali sa druge strane, ja stvarno ne znam ovu knjigu ni kako bi ekranizovao da bude bolje ekranizovano od onoga što je Netflix uradio, ne znam, nisam gledao tu, kažu da ima i ova kineska verzija serije, to nisam gledao još uvek. Ali sama knjiga je prilično kompleksna i rekao bih i konfuzna na momente, gde imaš ubačenu i sad tu neku virtualnu realnost, odnosno video igru praktično, koju ti neki naučnici i neka, da kažemo, intelektualna elita igra,
I zapravo gde ti misliš da je to sve vreme kao neka video igra koja je onako malo atipična i čudna, zapravo ta video igra ispostavit će se predstavlja zapravo prozor u tu vanzemaljsku civilizaciju. I naravno, mislim, taj problem tri tela o kojem si, po kojem se zove knjiga, to je, mislim, ti si rekao da, da znaš ono o čemu se radi kad je fizika u pitanju, to je da to je neki jedan od, koliko sam razumeo, problema za koji su i najveći naučnici fizičari rekli da je nerešiv u nekom analitičkom smislu, da kao može da se razmatra u nekim slučajevima, ali da ne postoji univerzalno rešenje, a to je kako će tri tela da utiču jedno na drugo, ovaj, ako utiču samo svojom gravitacijom jedno na drugo, to je suština, je li tako? Ja, pa slično, da. Predviđanje, predikcije su nemoguće zato što je previše nepoznatih faktora koji utiču na, na njihovo ponašanje i onda ne možeš da predvidiš ništa. E, sad neću da spoilujem ko zapravo u ovom delu ima problem tri tela. Uglavnom, knjiga je ono, u odnosu na seriju je stvarno sve mnogo nekako bolje objašnjeno. Ja ne znam da li će u seriji u narednoj sezoni još da razrade, verovatno, mislim, morat će, zato što ti praktično dobiješ u knjizi različite perspektive i perspektivu tih vanzemaljaca i našu perspektivu i mnogo je sve nekako... Možda će druga sezona biti perspektiva vanzemaljaca. Ja očekujem da to bude, da, jer nekako bilo bi logično da ti prva sezona onako baš legne na mesto kako treba, da pohvataš i da shvatiš neke stvari. Uglavnom, da kažemo, još za ljude koji nisu čitali knjigu, dešava se situacija da u Kini postoji jedna svemirska, mislim nije svemirska, nego naučna observatorija, baza, ne znam nikako da nazovem, koja je namenjena komunikaciji sa svemirom, odnosno praćenjem signala koji dolazi iz svemira. Kao SETI. Kao SETI, da, otprilike oni i pominjaju autor kao te neke paralele, gde se prati i pokušava se, prati se signali svemira i pokušava se da se napravi komunikacija ako postoji vanzemaljski život sa njim. U jednom trenutku poruka, jedna od glavnih likova u knjizi, naučnica Ye Wenjie se zove, ona je otkrila način kako da pošalje poruku u kosmos, da ta poruka ima mnogo veći domet nego što se mislilo da može bilo koja poruka sa Zemlje da ima. Na taj način je ona zaista i uspela da ostvari komunikaciju sa vanzemaljcima. Problem je što je ona na jednu onako mirotvorno, to smo i pominjali kad smo pričali o seriji, kada je dobila odgovor, ona je dobila odgovor od jednog vanzemaljca koji je sebe predstavio kao dobrog vanzemaljca. Kao dobrog vanzemaljca, odnosno pacifistu među svojim... svojom vrstom. Među svojom vrstom. I rekao, nemojte, da ne odgovaraj na ovu poruku ako ne želiš da dođe do vašeg uništenja, nemoj nikad da odgovoriš ništa na ovu poruku koju ti sad šaljem, znači ovo je poslednje što pišem i kao ako odgovoriš, otprilike gotovi ste. Neće biti okej. Okay. Da, i ona je odlučila da ipak odgovori na tu poruku. I samim tim je došlo do... praktično je, da tako kažemo, izdalo ljudski rod, ali to je nekako u seriji predstavljeno kao da je ona tu radila iz nekog impulsa i iz revolta, zato što je njen otac ubijen tokom kulturne revolucije, ali zapravo u knjizi se vidi mnogo širi kontekst, nije to, to bi bilo nekako, meni je delovalo to malo onako suviše... Banalno kao razlog. Zapravo, ona, mislim, u knjizi se vidi da je ona samo deo jedne šire ekipe ljudi koja ima tu neku suštinsku razočaranost ljudskim rodom, gde ona zaista iskreno veruje da ljudima nema pomoći, jer kao pokazali smo
da jel ne možemo ovaj, da upravljamo sami sobom na dobar način, nismo iskorenili ratove ni posle toliko ovaj, vremena i tako neke ovaj, fundamentalne stvari nismo rešili. I ona misli jednostavno da bi neko ko bi došao s polja kao neka nova sila koja bi jel, ovaj, upravljala zemljom, mogla da jel, prosto promeni situaciju na zemlji, jer kao neki generalni njen stav, ljudima nema spasa. Eto, otprilike to je njen stav. E sad, tu neću da spoilujem kako se to dalje odražava na nju i njeno delovanje. To je recimo jedan deo koji je mnogo temeljnije u knjizi obrađen i predstavljen, gde ti je tebi apsolutno sve jasno, dok ti u jel, seriji imaš taj moment samo da je ona kao jel, flipnula i poslala poruku, odgovorila vanzemaljcima i ovaj, to je onako malo u seriji nije obrađeno koliko bi trebalo, možda će u drugoj sezoni da bude. Ovaj, tako da ima i tu ovo što je Gale pomenuo za The Expanse, ovde sad već imaš u knjizi vidiš i tu jednu onako prilično političku priču zapravo. I zaista, mislim, kad bi povlači neka pitanja šta bi se desilo kad bi vanzemaljci zaista najavili neki dolazak u bilo kojoj varijanti, sad da li bi dolazili ono kao prijateljski ili neprijateljski kao u ovoj knjizi, kako bi se ljudi ponašali, kako bi to uticalo na njihovo ponašanje, na njihove nove podele ili na ljudsku zajednicu uopšte, na ljudsku zajednicu generalno, jer ovde baš onako utiče na jako zanimljive razloge, to je načine, gde, znaš, formiraju se različite grupe koje imaju sad različite ciljeve, mislim, baš je onako ovaj, super je to napisano, to mi je onako deo koji mi se dosta sviđa, jer te onako nekako ponuka da razmišljaš šta bi se zaista dešavalo, znajući ljudski rod onako u celini, kako funkcionišemo i ovaj, bilo bi zanimljivo videti kako bi to uticalo na sve nas. Tako da, knjiga je ovaj prilično nekako, mnogo mi je bila sad kad gledam seriju, zapravo shvatam da je serija prilično onako površinski tek zagrebala po knjizi, ali ja stvarno razmišljao sam kako bi knjiga mogla da se spakuje stvarno da serija bude dobro urađena, zajeban je posao. Stvarno, jer ovaj, kompleksno je dosta i pritom i ovaj autor ume da bude i malo konfuzan na momente i da, znaš, tu su ti, mešaju se filozofija, nauka, ovaj, onda ta neka fikcijska nauka koja zapravo nije zaista, ovaj, kad ti on priča o nekim stvarima vezanim za fiziku, koje zapravo nisu fizika, nego su samo jel, njegove neke fikcije. Ovaj, i to moraš da vodiš računa da znaš, prosto razdvojiš šta je ono realno, šta nije. To sve da upakuješ sad u jednu seriju koja će verodostojno da to ovaj, predstavi i da to sve funkcioniše, nisam siguran koliko je izvodljivo. Stvarno je ovaj, nekako mnogo toga je hteo da kaže i rekao je, ali često to, ovaj, ja sam u nekim momentima dok čitam knjigu, naročito kad priča o ovim zemaljcima, ja čitam knjigu i u fazonu sam, ja ovo ne mogu da zamislim uopšte šta on piše, kako ovo da vizualizujem, znaš, to je toliko ide u neke dubioze, ovaj, tako da stvarno ne mogu da zamerim ovim iz Netflixa, ja pretpostavljam da je ono bio neki maksimum koji su mogli da urade, vidjet ćemo drugu sezonu šta će da bude. E sad, novi problem koji se meni javlja je što vidim da su ovaj, na ono, kritike sam čitao i komentare ljudi ovako po forumima da kažu da ovaj prvi deo je dobar, a da drugi deo i treći deo padaju po kvalitetu, bar što se knjige tiče. Treći deo kao su ljudi u fazonu da je već ono se pogubio potpuno, a ovaj drugi deo negde do polovine knjige. Promenio to, dilera. Da, do polovine knjige. Pa prso lik, brate, od tog izmišljanja. Do polovine knjige kao radi, kao i drugi deo još djene kao može da se čita, kaže da je treći deo ovaj, kritičan. Baš kao kritičan i sad ja ne znam, ovaj, vidit ćemo kako ja će ovi iz Netflixa da to ovaj, ekranizuju. Kako će to da reše? Da li će da opstane? Pa dobro, ali možda oni izvuku nešto što on zakomplikovao, pa ga oni odkomplikuju.
jedino da ga pojednostave koliko mogu, jer mislim, kapiram ja, on se već bio razmahao i u ovom prvom delu možda i previše na neke momente, stvarno neke stvari, znaš, kao čitaš SF i negde računaš na svoju imaginaciju kad treba da kao, jel, skontaš neke stvari šta se deša u knjizi, ali ovde toliko ima već nekih ono, ovaj, istripovanih stvari da si u fazonu kako sad ovo, znaš, ne razumem. Da. Znaš, uzmem pa čitam poglavlje ponovo. Ove, tako da eto, nadam se, mislim, čitaću naravno i drugi, treći deo da vidim, jel, ja obično ove, kad krenem nešto imam taj trip da moram da završim, pa se tako ja gledam Walking Dead do kraja. Da, ja to nazivam mentalnom higijenom. Dakle, ja sam počela isto da odbacujem stvari koje mi ne prijaju. Ja ne znam, ajde vidjet ću... Ne moram da te završim, brate, što? Vidjet ćemo da li će ovaj problem tri tela da se pretvori u problem tri dela. Tako da eto, to je, mislim, ne znam da li sam spojlao, vjerojatno jesam nešto malo, ali stvarno knjiga... Ali kad kaže on, jesam nešto malo, znači ljudi u komentarima će odlepiti. Knjiga ima toliko ono detalja i toliko nekih obrta i toliko neočekivanih otkrića koje ti provališ, znaš, ti na pola knjige ti u jednom trenutku samo shvatiš, e pa čekaj, ovaj, ti meni zapravo sad sve vreme pričaš ovaj, iz perspektive te i te, ono, znaš. Mm-hmm. Ume da ti izvoza ono na neke ovaj, dobre načine. On si samo čitaj dalje, ali, ja te podržavam. Ovaj, toliko toga je napisao čovjek da stvarno ovaj, ne može da, ovo što sam rekao, ne može baš da pokvari užitak. Dobro, ja ću preći na neke malo kako bi realnije teme. Mm-hmm. U pitanju je zbirka poezije Ovo nije dom. Ovo je zbirka autorki iz Srbije i regiona, Slovenije, Slovačke, Hrvatske, Bosne, Srbije i tako dalje. I tematski su nekako, to jest tema jeste migracija, ali ne baš migracija u klasičnom smislu. Dakle, da, ovdje postoje autorke koje pišu o preseljenju, odlasku u neke druge zemlje, što zbog rata, što zbog ekonomskih razloga i tako dalje, ali mislim da je i u nekom smislu pisanje o kretanju, o prostorima, mnogo... Nekom, to je i ovdje isto. Da, u više... Preseljenje. Molim te, vrati mi se na zemlju. Znači, kakvi sad vanzemaljci? Meni se ova zbirka jako dopala, davno sam je još uzela, izdavač je Boulevard Books, stvarno, ali pre nego što sam otišla u Boulevard Books ove godine da kupim 70 knjiga. I ako vas zanima poezija, ovo je možda lep način da istražite autorke. Zato što od svake od ima po dve, tri pesme poezije, tako da ja samo bih posebno naglasila jednu koja je meni omiljena, najomiljenija. Zove se Deder naspidermi i autorka je Ivančica Đerić. To je jedna od pesama koju kad sam pročitala sam i plakala, i onda sam čitala i plakali su i drugi ljudi. I onako... Javno čitanje i plakanje. Jeste, onako dosta te ojača ta pesma i potrese i budeš u fazonu, pa nisam ja bre tu loša. Dobra sam ja, nije loše, pošto ako imate malo problem da stanete iza sebe i da priznate neke stvari o sebi, ova pesma onako baš dobro... Mm-hmm. Evo Galeb, čitam. Dobro, mislim, ne moram sad da kao... Eto, to je dobro. To. Ovo nije dom. Mm-hmm. Šta bi nam ti preporučio? Odakle da krenem? Po jednu knjigu. Pa... Sad, zavisi, ajde, možeš jednu plus jednu. Jednu plus jednu, znaš, kao iz različitih oblasti. Jednu stručnu, jednu ajde ovako, razmišljam šta bi moglo. Ha, zbirke, priče, ne znam, novije, starije, bilo kad. Šta voliš? Bukvalno, šta ti se sviđa? Ok, ajde ovako ćemo, počnemo. Dakle, Berhard Schling, Unuka, odličan roman, Dona Tart, Češljugar, neverovatan roman. To je Marko je pričao, da. Ajde tu sa sestričinu, kako zove, nije sestričina, ova prva koju si preporučio. Šta sam sad rekao, zaboravio sam. Berhard Schling, Unuka. A, Unuka, jasno. Unuka, sestriča. Da. Ovo, o čemu se radi? Berhard Schling, mislim, za ljude koji ne znaju, čovjek je napisao, njegovo najpoznatije delo se zove Čitač.
mm-hmm. po kojem je rađen film sa Kate Winslet koji je dobio Oscara. Mm-hmm. A ovo je njegov novi roman, novi, mislim, jedno godinu dana, možda, tako nešto je star, možda malo manje od godinu dana. Smešten je u period hladnog rata. Mm-hmm. To bi, jel te, Žić? Pokriva jako veliki vremenski period u suštini. Je li obimna knjiga? I to volim. Nije znači... obimna, ali je jako dobro napisana. Dakle, stil je onako šlinkovski već, ono, besprekoran, jednostavan, čist, tačan, punktualan, što bi se reklo, ali je stvar u tome što on ima jako dobro to radi. Uh-huh. Jako dobro to radi. Ne rasipa se, nema viškova, vrlo je onako uh-huh. krtina samo, naš, ali je stvar u tome da, dakle, premisa je jednostavna. Momak i devojka se zaljubljuju. Ona je s druge strane Berlinskog zida, dakle ona je istočno Nemačkoj i on je u zapadnoj Nemačkoj. Oni se zaljubljuju, on njoj pomaže da prebegne. Ljudi, studenti zapadne Nemačke su ranije odlazili u istočnu Nemačku i tako dalje. Na nekom od tih druženja se on s njome upoznao i onda počne se dopisuju i tako dalje. Onda on njoj pomaže da ona pobegne zapravo u zapadnu Nemačku. To je samo jedan segment priče, ali je fora u tome što zapravo cela priča počinje kad su oni već jako dugo zajedno u svojim poznim godinama. I mm-hmm. ona umire. I on pronalazi zapravo neki njen tajni dokument. Mm-hmm. I on kroz taj tajni dokument otkriva da je ona imala jedan ceo paralelan život, mm-hmm. tajni život za koji on ništa nije znao. Kojem ništa nije znao. I onda on tragom tih dokumenata počinje zapravo da otkriva, da saznaje o njoj. Da odmotava klub koji da saznaje, a ta saznanja zapravo vode u ogromnu priču o tim podelama istočne i zapadne Nemačke, mm-hmm. kroz brojne ono društvene, političke i tako dalje okolnosti, ali i način na koji ono što mi se dopada prodire jako duboko u psihologiju društva, u psihološku konstituciju ljudi iz tih delova, načina na koji su oni razdvojeni i kako je zapravo savremena Nemačka danas počela ponovo da skreće u zaoštreni desni radikalizam uh-huh. i na koji način je to povezano sa generacijama koje su na neki način odrastale na način na koji su generacije i potomci tih ljudi koji su tada učestvili odrastali danas. Uh-huh. I onda se zapravo radnja završava i velikim delom je u savremenom dobu danas i bavi se problemom radikalnih desnih ideja i načinom na koje one žive danas u savremenoj Nemačkoj posle svega što je to društvo preživelo poslednjih 100 godina. Mm-hmm. I s tog aspekta je vrlo zanimljivo, ne bih dalje spoilovao. Mm-hmm. Mogu da dodam samo nešto kad si to da ne zaboravim, apropo savremene Nemačke. Jedna spisateljica koju jako cenimo i volimo, Lana Bastašić, koja je bila onako izuzetno glasna po pitanju sukoba Palestine i Izraela, pomagala je koliko je mogla i kako je znala i umela, pričala o svemu, trpela je izuzetne pritiske u Nemačkoj, kritike i tako dalje. I mislim da se nedavno, ne mislim nego znam, otišla iz Berlina mm-hmm. i... ako sam dobro razumela, otvorila je svoj Patreon nalog gde piše neke tekstove, članke i mislim da bi bilo lepo da okačimo link u opisu ovog videa i da možda ko može podrži Ilanu Bastašić na Patreonu, zato što mislim da je zaista... Još jedan roman dobar koji sam pročitao, no, on je isto nov, Kristija Novak ima novu knjigu koja se zove Slučaj sopstvene pogibelji i nadmašio je sebe stilski, strukturno, na svaki mogući način. Priča prati, dalje se dešava, sad ne znam koliko su njegove romane čitali ranije. Ja sam pokušala da čitam Crna mati zemlja i... Crna mati zemlja, da. U Međimurju se, jel te, dešava, gde se govori taj kajkavsko narečje, koje je zapravo kombinacija malo i slovenačkog i svega i jako je teško za čitanje. Zahteva malo adaptacije, ali kad se adaptiraš poslije ide jako vrlo lako. I prati istinitu priču na kojoj je on istraživao godinama o jednom policajcu koji je izvršio samoubistvo na izgled, ali kada se uđe u dokumentaciju i kada proba se uđe u trag svemu tome, to zapravo se ispostavlja da možda nije baš bilo tako.
i on obrađuje taj motiv jako dobro s time da je strukturno podelio jedna od ideja u romanu jeste upotreba Antigone i strukture Antigone. Tako da on postavlja celokupnu knjigu na više načina. S jedne strane ga postavlja kao dramski tekst, s jedne strane ga postavlja kao prozni tekst. Mm-hmm. I ima segmente gde su likovi paralelni likovima u Antigoni i kroz način na koji se saopštava. Ima i hor koji je kroz neku decu zapravo u nekoj dramskoj sekciji koja čita sudska dokumenta kao nekakav glas razuma koji se pojavlja unutar svega toga i ima paralelne tokove kao što recimo Cigan je najljepši, ima tu nastavnicu te dramske sekcije koja biva izbačena iz škole, ima tog policajca, odnosno ima porodicu ubijenog policajca, ima policiju kao takvu, ima, i sad to su sve paralelni tokovi koji idu nezavisno, ali koji se onda sustiču i mešaju i ono, razrešavaju ili ne razrešavaju celu stvar, ali način na koji on to uradio, kako on to napisao, mm-hmm. stvarno možda jedan od najznačajnijih naših pisaca danas. Da, zanimljivo je. Ja sam počela da čitam Crna mati zemlja i jako mi je bilo teško. Mislim, možda sam je izabrala pogrešan trenutak. Počela sam tu knjigu pred spavanje da čitam i kao kreće sa onim svim... Robert Perišić ima Brod za Isu. Faktima je baš zeznuto. Da, Robert Perišić ima Brod za Isu koji je odličan. Isa je zapravo stari naziv za otok Vis. I onda on pravi jednu istoriju, ono, znači ide u praistoriju zapravo i to je jedan prvi takav roman. Vrlo je neobičan postupak na koji je to radio. Ima, šta sam još dobro čitao? Čitao sam, ja sad čitam Zorana Predina, dve knjige, jedna je Mongolske fleke, druga je Bezgrešna, to je njegov novi roman koji za sad nije objavljen ovde, ima samo hrvatski prevod jer je pisano slovenačkom. Onda, sad pokušam se setim, šta sam još čitao dobro. Preporučio bih je da to može i serija i knjiga istovremeno. Simpatizer. Mm-hmm. Simpatizer je roman koji je dobio Pulitzerovu nagradu pre jedno 10 godina. Vijetnamsko-američki pisac. To smo pričali, da, seriju smo pominjali. Da. Knjigu smo, ono, knjiga je nešto starija i serija je sad izašla po tom romanu. Kako je u odnosu na roman? E, pazi, nisam serija. Gledao. Si gledao? Ne, Sandra je gledala, ali nismo razmenili utiske, ali sam čuo da je dramatično drugačije urađeno u smislu postupka da je, i estetike, ali neko ko je, ne znam ko, ne znam se s kime sam razgovarao, pomenuo je da zapravo u jednom trenutku serija počinje da obuhvata ceo taj ceo taj duh knjige na samo na jedan drugačiji pristup ima, ali zapravo ne oduzima od romana. Dobro, mislim, meni je to okej ako nađu drugačiji način. Postupak je drugačiji radikalno nego od onoga što doživljaš kad čitaš. Onda, sad pokušam setim onako šta sve ja tu imam od naslova. Zanimljivo, Lorenz Darnell, to je stara knjiga, ali Aleksandrijski kvartet je nešto što apsolutno preporučujem svakome. Stil u toj knjizi je to je nešto sam dugo čekao da čitam i onda je dočekao opravdalo najzad, očekivanja dočekao najzad, tako je, da. Boris Dežulović ima novi roman, zove se Bili Libar. Libar, koji govori o istoriji Hajduka, koga to zanimamo, onda šta? Dobro, ne moraš da preporučiš sve na ovom svetu. Znamo da ko dražiš, mnogo čita, pa da, dosta im i ovo što ste im dali. Gomila knjiga. Ništa, evo, ja ću još samo kratko da pomenem strip. Jedan strip, grafičku novelu. grafičku novelu. U izdanju Darkwooda, Srebrni letač, Tmina iz Zvezda. Ovo izdanje je prilično zanimljivo zato što postoji jedan uvod koji je pisao Ron Martz, to je inače lik koji je autor, strip autor, jedan od onako popularnih i poznatih, i on je konkretno pisao ovo izdanje, ovu epizodu. Ovaj tekst je jako lep zato što je opisao kako je on radio ovo izdanje sa Castellanijem, to je crtač italijanski, jedan od isto cenjenih crtača, Claudio Castellini, to jest, izvinjam se, gde su
praktično je opisao prvo kako je bilo raditi sa Kastelinijem, zato što je on prilični perfekcionista i koliko je trebalo dugo vremena da naprave ovu epizodu uopšte i da onda dok su picanili tu epizodu, prošao je moment u smislu da su se u nekim izdavačkim kućama izmenjali ljudi koji više nisu imali sluha za takvo izdanje kako su oni hteli da naprave. Jer su oni hteli da to bude, ne znam, tvrdo koričeno, ovako, onako, baš su imali onako prilično i vezano za, imali su neke zahteve i vezano za sam format, jer ja to recimo nisam toliko bio u tome da znam te neke detalje, ali recimo mnogi stripovi dožive tu sudbinu da kažu ne može da ide u tom formatu, bit će taj format i prosto iseku jedan deo crteža koji je bio nacrtan i ti dobiješ neku onako osakaćenu verziju. Ovo izdanje je to neko izdanje koje oni nisu u tom prvom trenutku uspeli da izdaju, ali je kasnije vremenom su uspeli na nekim tržištima da objave u tom nekom punom formatu i onako kako su ga zamislili. I u tom nekom tekstu koji on ovde piše kaže i sada nakon što je prošlo više od 20 godina postoji još nekoliko crno-belih izdanja Tmine iza zvezda, uključujući Nemačka i Španska koje su tvrdo koričene, ograničenog tiraža, uvećenog formata i izvedene u savršenoj štampi. To su božanstvene izdanja baš onako kakva Claudio Vrad i zaslužuje, a evo sada još jednog, to je ovo što je Darkwood uradio, jer oni su prilično entuzijasti što se tiče takvih poduhvata i ovo, mislim, ajde priča manje više, ko bude uzeo da, mislim, nije to, to je jedna klasična Silver Surfer priča, ali stvarno je crtež nešto što je ovo kao neverovatno potpuno. Koliko je to sve nenormalno detaljno i koliko je to urađeno, ti ponekad ne možeš da skontaš ono gde ti je početak, gde je kraj slike, pa shvatiš da ti je zapravo maltene na duplerici cela ilustracija. Priča je da srebrni letač dobija zadatak da dođe do neke komete koja ima neku posebnu vrstu energije i kao međutim naravno i zla strana unajmljuje Belu Vranu, isto prepoznatljiv lik iz tog serijala, jel zla strana unajmljuje nju da takođe dođe do te energije, jer kao to je nešto što svi u tom univerzumu žele. I naravno dolazi do tog njihovog susreta, sukoba i svega što idu s tovo i to je negde onako klasična priča, ali zaista nije meni bilo toliko toliko poenta na samoj priči koliko je na toj... Koja je cena? Detaljnosti. Ja ne znam, nisam siguran koliko košta ovo izdanje, mislim da nije nešto preterano skupo, ali je stvarno sam crtež sve je nevjerojatno, baš je prosto je uživanje, ja ne znam, ljudi koji vole ovakve znanja vjerojatno znaju o čemu pričam. Mislim, ja nisam nisam dugo imao taj neki odnos prema stripovima toliko, ali kad imaš ovako nešto što je detaljno urađeno i još kad imaš neku background priču, kad ti ispričaju priču kako je nastao taj strip i kako je Kastelini recimo to crto, gde bukvalno je, dok je pristizao, ne znam, iz Italije u Ameriku, on je na aerodromu dok je čekao u redu da izađe sa aerodroma, on je docrtavao neke detalje i bukvalno njegovo crtanje je bilo gotovo onog momenta kad su mu oteli table u izdavačkoj kući i rekli mu, sad moraš da prestaneš, sad si završio. Jer to su stvarno, mislim, obsesivci i verovatno i detaljisti, neverovatni i uvek teže nekom savršenstvu, tako da on je baš bio takav lik i super je što imamo prilike da vidimo ovako izdanje koje je to kao onako kako su oni zamislili da bude. Tako da, eto, ako volite Srebrnog letača, ovo mi je preporuka. Pa lijepo.
Ja imam da preporučim dve stvari. Jedna je, i prošli put sam preporučila neku pesmu koja je bila onako kao letni hit, a ova mi je bila onako draga zato što je u pitanju Ivana Zečević, mlada naša glumica koja je izbacila singl koji se zove Ispod neba. I mislim, jedino kako zapravo mogu opisati da je onako lagano, popično, letnje, ima malo nekog R&B-a recimo koji njoj nekako godi. No, a čekaj, ali ona inače snima ili pa je znaš to sad? Pa ona žena zna da peva evidentno, aha, ali ja nisam znala da je do sada imala neke iskorake. Aha. U tom, ovo sam sada videla zato što je izašla iz spot, radila je sa ovim malim Damjan Nedeljkov. I onda onaj gitarista što sam ga pominjala kad sam bila na Hali Gali žurkama, što aha, je okay, jedan od jačih mladih nada alternativne beogradske rock scene. Tako da, da, eto ta pesma. I s druge strane sam se setila jednog izvođača, autora. Ja sam ceo život mislila da se band zove Anthony and the Johnsons, a u stvari to je ime albuma kad sam malo bolje proguglala, a ova žena je Anohni, tako sada se piše i zove. I iskočilo mi je zato što sa Marinom Abramović su se slikali imali su performans, neki live posle 7 godina i to nešto u Grčkoj i ona im je nešto najavljivala. Tako da i ta muzika me jako šta sam rekla? Promenili. Ali bilo je Anthony and the Johnsons, znači nisam luda. Ok, pošto sam malo pre googlala i bila sam u fazonu, uopšte me ne iznenađuje, ali ja onda već 15 godina pogrešno, pogrešno zovem. Mislim ovo, da. Da, zato što ja samo prosto pročitam tako kako mi se sviđa i kao to je to. Elem, ta muzika me generalno podsjeća na studiranje moje i Teodorino i vožnje nekim kolima sa faksa koje smo imale i koje jako volim. Meni se ta muzika sviđa zato što ako sećate prošlog puta kad sam rekla ništa ne napinje nerve, vrlo opušta, e ovo baš ne napinje nerve i opušta, to jeste onako neki art pop alternativnije muzika, ali njegov glas je onako vrlo mio i vibrato je jak, ne znam ni kako bih objasnila, ali njenu stvari, pardon, tako da mi je potpuno, potpuno fascinantno i ne znam ni sa čime bih mogla da uporedim njen glas da postoji neko sličan. Tako da, eto, ako niste čuli za taj band generalno, poslušajte, meni je jako. Cool. Dalebe, počni, ja ću da se udaljim. Ne, a vas dvojica... Nije, sad će da ti iznenadi sa nečim... Da, nema metala. Ne, sad će ono da preporuči Cobi i Z++ kao izbacili nov single, pa tačno bi pala sa stolica u tom slučaju. Nije ni to, a ću ti, slušam tebe. Jel? Ja prvi, dobro, ajde. Pa ne, ja ću kratko, ja sam posljednje vreme dosta slušao taj band Knock Loose se zove. Album se zove, moram da pročitam ceo naziv, You Won't Go Before You Supposed To. Američki je bend u pitanju, tri albuma imaju do sada i sad su nekako iskočili, oni su pojavili u neko slično vreme kad i neki bendovi koji su sad dosta popularni. Kako si rekao? Knocked Loose. Aha. Pojavili su u vreme kad su se pojavili Code Orange, recimo, koji su onako sad već prilično popularni. Ovi su sad sa novim albumom onako iskočili prilično u neki, ne baš da kažem mainstream, ali dosta su privukli pažnju. Objavili su jedan singl sa Poppy pevačicom koji isto sve popularniji u posljednje vreme i onako malo je alternativnija i koja je prilično zanimljiva kombinacija sa njima. Band je, ne znam ni ja, mislim, ono, metalcore je u pitanju, ali je onako prilično netipičan i prilično imaju onako nabuđenu produkciju koja onako dosta naglašava taj njihov zvuk i imaju opet, nemaju taj neki klasičan vokal koji je u nekom growl fazonu, nego je više vrištanje. Scream, da. I prilično sve
živi nastupi su im potpuna havarija, ono što sam imao prilike da vidim, naročito po Americi, pošto tamo imaju baš onako jaku i ludu bazu fanova. Nastupali su na Coachelli prošle godine i to ti je ono kao fazon, sviraju na Coachelli, Billie Eilish ih gleda ovi, sa stage-a, ovi, iz, ono, iz backstage-a zapravo. I ovaj, sad je već to na nivou da, ne znam, Guardian piše recenzije o njihovom albumu i ono 5 od 5 im daje, tako da baš su postali onako fenomen koji je meni zanimljiv, jer nikad bukvalno ne mogu da prokljuvim kako se takve stvari dese, znaš, ne postoji nikakav pattern kao zašto neki bend postane popularan na tom nivou, zašto postane popularniji od nekih drugih. Dobro. A kao, znaš, ne bih očekivao, prvo zato što je muzika prilično ekstremna, a drugo, ima još gomila takvih bendova, pa nisu dosegli taj neki nivo, ono... Znaš kako kažu, Nenade, bolest ne bira. Ne znam, tako da ne znaš, prosto to se zapati. To mi je enigma, ali jako su, mislim... Prilično dobra muzika, stvarno umeju da ovaj, svašta iskombinuju u ovoj pesmi sa popi, znaš, kao prangijaju toj svoju metalčugu i onda samo u jednom trenutku ubace reggaeton ritam. I aha, kao, ti su, znaš, odakle, ali pritom nema reggaeton melodija, razumeš, nego samo su provukli taj ritam gde si ti ono kao upozorom, ovo je tako dobro leglo, ali nijotkud, apsolutno. A je li to liči na sad to kad provučeš, kad kažu liči na ono što ste mi puštali, Izzard, Lizard i fucking... A, ne, to ne, je... Ne, to je... Wizard. Da, ovo je, ajde da kažemo, ekstremniji su dosta od njih. I ovaj, ali eto, mislim, to je ono nešto što sam slušao posljednje vreme. Oni su u maju izbacili ovaj album i ovaj, baš je dosta pažnje privuko. Ovaj, i eto, meni je samo sa te neke fenomenološke strane kao ne mogu uopšte pohvatan kako eto neki bend doskoči, ali očigledno ima nešto što je privuklo pažnju. Ovaj, mislim, dosta su onako, nisu baš za neke šire mase, da tako kažem, a opet vidim da su popularni na baš ozbiljnom nivou, tako da eto, ovaj, obratite pažnju ako volite gitarski zvuk, to je moja preporuka. Strava. Ja nešto posebno što se tiče kao metala, ono, po znacima navoda, ovaj, ja sam se nešto tu vratio više nekom malo starijem zvuku. Nekim pravim vrednostima. Pa ne, nekom malo starijem zvuku koji sam popuno zaboravio, jedno 10 godina, mm-hmm, tako nešto. Ovaj, posebno ovom shoegazingu nekom i to. Dobro, nešto. Dobro, da, to je uvek okej. Okay, ono, okay. Russian Circles, mm-hmm, ne znam, Maybe She Will, God, mm-hmm, is an Astronaut, tako neki bendovi, ono, potpuno... Znaš, i sad kada ih slušam sada sa tom vremenskom distancom, znaš, s jedne strane kao evociraju mi uspomene, to je kao ono, jašamo nostalgiju jako, ali s druge strane, ovaj, vidiš koliko je plodan taj period bio. Znaš, jeste, koliko da. Je plodan, koliko je ta muzika, ovaj, dobro se drži, jako dobro i danas. Šta više, u odnosu na dosta nove produkcije, zvuči progresivnije. Ovaj, ja i nekako volim da se držim tih ono, znaš, pravih vrednosti, znaš, kao tradicionalnih vrednosti. Da, to je ono. Muzika za metalce koji su odrasli. Tako je, da. Post-rock i ovaj shoegaze. Da, post-rocka dosta, ono, kombinacija sa psychedelikom i svega, znači tu su mi ono od ovih, kako se zovu, evo, sad mi je stao mozak, All Damn Witches, slični bendovi, toga ima jako dobro, puno. Dobro, to je sad ceo jedan novi talas koji je ovaj baš onako ozbiljno krenuo. Meša mislim, sve te... čak imaš dobre psihodelije kod nas među ovim domaćim bendovima. Jeste, ali ovaj, istovremeno sam u nekoj fazi gde, recimo, američki folk mi strašno prija. Sve što je na tragu, ono, Boba Dylana, Townsa Van Zanta, to mi je ono, znaš, nešto sa čime J.J. Cale-a i sličnik, ono, to su sad sve opet stari izvođači. Nešto novije, ako govorimo, recimo, sad o regionalna, ova nova zagrebačka scena mi je potpuno fascinantna. Pa, ali kao, Pocket ali, Palma to ili? Pa da, Pocket Palma su strava, ali mi su mi zanimljivi i ovi što su došli svi iz ovog jeboton ansambla, razumeš, u Zagrebu, tu su i Porto Morto, tu je ovaj Antun sad sa ovim solo projektom Idem, oni su mi ludilo, pritom mi smo sad uradili session Porto Morto, to je to da najavim. Aha, e pa dobro, da. Kada će biti objavljen? Pa ne znam kada će ovo da bude, ali... U ponedeljak. Sad u ponedeljak. Da. Pa onda će sledeće nedelje da bude. Aha, pa dobro, za dve nedelje od trenutka kad snimamo. Da. E, pa dobro, onda tamo možemo da najavimo. Da, tako nešto. Šta je? Čekaj, zbunio si me. Za dve nedelje izlazi sve. Znači, koji je danas dan?
Kako, ko je danas dan? Pa petak. Petak je danas. I u danas je 19. Sad u ponedelju. Da, dakle, mi sa nama sad ide jedna epizoda i onda bi trebalo sledeća, pošto nama je nedeljom epizoda, mm-hmm. nedelja je sledeća epizoda koja će najaviti recimo one tamo srede. Znači, to je za neki, dobro, desetak, neki desetak dana. Onda, ubacit ćemo link u opisu videa kada nas obavesti kog ponedeljka od danas će izaći. To. A gde ste ih snimali ovaj put? U silosima. U silosima smo ih snimali gde smo imali, bili ozbiljno ograničeni činjenicom da ne možemo total da napravimo ni jedan. Znaš, nemaš bend na okupu, njih je sedmorica. Da. Znači, i onda je jako teško i onda smo ih stavili u svaku ćeliju po jednog i onda je bilo fora kako sad napraviti ovo da funkcioniše kao u bendovskom maniru, tako da tu smo se iscimali dosta i kako da učiniš prostor da ne izgleda jednolično potpuno. Mm-hmm. Tako da tu se zahvaljujem Milanu Olavanji, poznatijem kao Joe FBI, i oni rade ove stunt rigove, znači kad više ono ljude da lete u filmovima, aha, aha, radi ta letenja za filmove radi. FBI, Joe FBI. I onda je on je radio film sa Idrisom Elbom, a onda je posle radio film sa ovim, da li sa Edwardom Nortonom, nemam pojma, imao je samo između ta dva snimanja jedan jedini dan slobodan, to je baš dan kad smo mi snimali session i došao je s ekipom i pomoga nam i leteli su nam članovi benda i svirali dok lete. Čoveče, to jedno čekam da vidimo. Brate, 18 sati je trajalo snimanje, znači podlepili smo svi do jednog, znači to je baš i mučenje bilo, ali nadam se da se isplatilo, vidjet ćemo. Pa dobro. Tako da, Idem je odličan, zato što je dečko došao iz melodičnog panka. Mm-hmm. Iz melodic punka, kalifornijski melodic punk klasičan, ima band koji zove Trophy Jump gde sviraju melodic punk baš na engleskom i to imali su i to turneje po svetu i šta ti ja znam, on je inače u tom ansamblu bio i u Porto Mortu svira trombon, mm-hmm. Klasično obrazovan muzičar, svira gomilu instrumenta i gitaru i sve, ali taj punk rock manir kada se prebaci u pop muziku, zvuči jako dobro. Znači, mm-hmm. I onda ima nastup koji mu je i s bendom i kao načukanim bubnjevima, ali ima i solo samo s gitarom. Mm-hmm. Znači, melodičan je strašno, tekstovi mu nekako se generacijski pokrivaju, baš ljude na prelazku iz 20. u 30. i sve do generacije ljudi kao s kraja 30. početak 40. znaš, prvo dete i kao, znaš, kao to. Da. I onda i vrlo su mu lični tekstovi, mm-hmm. znaš, i pokriva široki spektar zapravo publike tu, a zvuk mu je to, znači, neki da kažemo, pop sound pre svega, pop je muzika pre svega, ali koji ima dosta primesa tog nekog neobičnog pristupa koji imaju Porto Morto, mm-hmm. znaš, koji deluju apstraktno u jednoj meri, ali mnogo više tog prizvuka, tog melodičnog panka iz koga ono izvorno dolazi. I to jako dobro zvuči, mm-hmm. i autorski izraz i nekako ceo taj talas iz Zagreba koji dolazi sada iz hrvatskih opština, mislim Valentino Bošković, mislim o čemu pričamo, njima dvojici, znaš, to je sada ovaj novi single Cruiser upostira, vrti nam se u krug kolima non stop. A Svemirka je tako će to gotoviš ili ne? Po naravno, da, ali to je sad već naš old news, Svemirko, 10 godina već rokaju po Beogradu. Da, ne, za meni je sveže zato što smo bili sad na Arsenalu i slušali smo ih i onda kao dugo ih nisam ni čula, ni kao bi ih povaskala, Mary je izašla koliko pre 2-3 godine. Da, ima nekoliko godina. Da, sad je već vreme za novi album. Tako da Svemirko, apsolutno, da, ali nekako kad govorimo novijoj, novijoj muzici, i nešto što posljednje vreme baš dosta slušam, volim kombinaciju down tempa, tog nekog beat makinga koji ide sa soulom, sa mm-hmm. znači muzika koja je samplovana pre svega, ne toliko svirana, ali recimo ima taj producent i beat maker, zove se Guts, mm-hmm. on je inače poznat po francuskoj grupi koja je zvala Alliance Ethnique, ako se sećaš 90. godina, bila je grupa Alliance Ethnique i bila je pesma Respect. Pa verovatno znači, ali to je baš bio jedan od onih MTV hitova sa kompozicijom, ali jako dobro. Mm-hmm. Kada je hip hop imao taj funky prizvuk, mm-hmm. znaš. E, sad Guts ima kao odvojeno, kao solo karijeru, pravi neverovatnu muziku. Koja je kombinacija to soula, hip-hopa, funka, downtempa, znaš, nečno od Morčibe i Zero Seven do mm-hmm. nečega što radi i gramatiki slično. Da. Znači, vrlo je vrlo, vrlo zanimljivo i volim tu muziku koja je
ono, kombinacija soula i džeza, recimo, to strašno volim, i taj ceo, taj autentični zvuk, ono, američke kulture, gde uzimaju to autentične američke kulturne, ono, muzičke pokrete, poput hip-hopa, poput džeza, i koje kombinuju sad sa savremenim tim izrazima, recimo, volim strašno band Snarky Puppy, oni kao taj moderni, fusion džez neki, Snarky Puppy su mi odlični, ali ima nešto što trenutno vrtim u kolima, evo, recimo, konkretan album, da preporučujemo, ceo album je savršen, zove se, grupa se, je super grupa, zove se Dinner Party, a u pitanju su Robert Glasper, Ninth Wonder, Terence Martin i Kamasi Washington. Znači, njih četiri, ono, znači, kao jazz ikone. Ove, znači, Kamasi Washington mislim da je proglašen za, ono, kulturni spomenik, neozbiljno, kao on je proglašen najznačajnijim muzičkim stvaraocem živim danas u Americi. Dobro, Glaspera sam i ja slušala, znači, ne dam baš na Kamasija Washingtona, na Kamasija Washingtona mislim. Aha, dobro. Ja mislim da je neka njegova numera tipa iskorišćena za seriju, ono, Homeland ili tako nešto, nisam siguran. Aha, moguće. Ali, to sad mi nešto vratilo, ali nisam siguran. I oni su napravili super grupu, kao super grupu, zovu se Dinner Party. I taj album mi, ono, znači, to je na repeat. Aha. To je na repeat trenutno. Toliko je soulful, ono, potpuno opčinjen sa njime i rade, recimo, numere su im, ono, imaju featuringe na svim numerama sa vokalistima raznim, i hip-hop izvođačima, i soul, i R&B pevačima, ali imaju i, recimo, saradnje sa Herbiem Hancockom, sa drugim, znači, to ono, odlično, znači, muzički spektakularno. Dream Team, da. Dream Team, apsolutno Dream Team, i proizvod je Dream Team, da. A jel, kad smo kod tog nekog zone, jel voliš Jungle? Da, ali nisam skoro slušao Jungle, znaš, da kažemo da sam kao, znači, nisam Jungle slušao 20 godina, znaš, kao, ali da, znaš, odrastao sam na tome. Ne, mislim na band. A band, Jungle? Band. Ja sam mislim na Jungle kao muziku. Ne, to je bilo nijotko da pitanje. Ne, band, zato što baš kad je taj neki stil u pitanju, meni su kao, oni privukli pažnju u posljednje vreme, ono, jer stvarno, baš je taj neki, ono, kombinacija jazz, R&B-a, soul-a, ali onako totalno mi je chill kad ih slušam. I oni The Internet, ali su nešto nestali njih. Ne znam što se dešava sa njima. Meni je to slaganje harmonija, sada postao sam fasciniran time. Znači, ono, i gledao sam dokumentarac o Beach Boysima, koji su, ono, majstori slaganja harmonija, i potpuno sam sada, ono, nešto što je za mene bilo prilično nepoznato ranije, i nešto što nisam dovoljno cenio kao jedan deo, jedan ozbiljan segment muzičkog izraza. Aha. I sada otkrivam te dobro, stvari. Dobro, da, toga uvek ima. Da to, to, ono, to mi je sad. Ja sam sad, ono, znaš, dođeš verovatno u te neke godine, znaš, kao, ja sam sad skoro ponovo kao otkrio War. I kao njih slušam ko nenormalan, ono, znaš, kao, kakav je to fantastičan band. Da. Ali, znaš, kao, sve nekako, ja sam slušao band, sad ću ti, ne znam da si slušao, ja sam ih skoro otkrio, tipa drugar mi je poslao, pa sam ih onda slušao na KXP-u, a sad pokušam se setim imena, ne bih da lupim. Znači, strašno, zapravo me podsjećaju na te bendove koje sam slušao ranije, Converge i slično. Slift. Si slušao Slift? Slift. Brate, odlepit ćeš. Ovako je bilo 2,5 sata do Niša. Samo što smo zapravo slušali muziku. Jeste, i molim vas, nemojte da se ne dotaknete teme nekog, kako se to zove, neki metal, ali onaj u Rusiji. Jo, pa dobro, jesam slušao, čoveče. Slaughter to Prevail, šta? ne, ovi Slift. Oni imaju onaj super nastup u nekoj kao observatoriji, ne znam šta je, jako je dobar ambijent, da. Opasni su. Instrumentalan band, ono. Ali isto i psihodelija prilično, tako da... Je šizofrena psihodelija, je. A šta u Rusiji? Pustit ćemo ti ovi... Nema potrebe, bre, Miki, sve okej, ali... Eto. Pustit ćemo ti linkove. Ne, pa vi ste pričali o nekom, niste mogli da setite pravce, ko je to nešto i da je u Rusiji, i onda ste pričali o tome, to mi je bilo jako smešno. Šta smo pričali, kakav band? Band iz Rusije? Neki muzički pravac koji posebno u Rusiji... Hard bass, a to je bila zebancija. Jeste. Hard bass i generalno, kao, ne mogu da shvatim ozbiljno celu tu priču, ali da. Bože, kako ste se nasmeli na ovu, umrše od smeha, ne znam.
razumem i dalje o čemu se radi nakon dve godine. Ukucaj hard bass na YouTube-u i uživaj. Da, on, otvorit će ti se univerzum. Da. On pretraživaču Galebe hard bass. Zvučala kao ukucaj. E, ali to je onako jedan underground fenomen koji je bio jedno vreme prilično popularan po internetu i samo je nestao, naravno. I ne znam ja ne znam da li je nestao, meni iskoči tu i tamo nije, po nešto. Napraviš on je toga, ono, cijela ta, kako je nazvao, gopnik kultura. Da, što, da, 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 da. Squatting slavs. Ali jeste, jeste vezano ono, prilično za Rusiju, Rusiju i za, za Slovene, da, ajde da, da, da tako kažemo, za to podneblje. Ok, prelazimo na svaštaru. Ja nemam ništa za svaštaru, e, sve ima... što sam imao da kažem, rekao sam. Ok, Galebe, ovo je segment u kojem možeš da preporučiš, na primjer, neku Instagram stranicu, neki YouTube kanal, Pinterest kreatora... Pinterest. Blog. Mislim da nikad u životu nisam otišao na Pinterest. Dobro, zato što je Sandra sređivala kuću. Sad čekaj da se setim. Naprimjer, kao onaj... Slušam, setit ću se na čega sigurno reći. Ne, znaš kao onaj ludak što ga gotivim onaj s vozovima, Louis Bourgeois. Da, dobro, da. Ona... Što kači kameru sebi pa gleda. Da, sebe, da, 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 da. E, naprimjer, može i taj tip nekog... On me podsjeća kad tu stavi tu kameru, podsjeća me na onog lika iz Ice Age-a. Da, sa dve različite oka. Sid, da. Sid, ja, Viktor je to preporučio tog čoveka i ja sam ga zapratila i ja sve što želim u životu je da se ložim na nešto tako... I da budem iskreno srećena svaki put kao on kada vidi voz kako ulazi ili prolazi ili kad mu mašinovođa mahne, pa on je, on je van. On... Kad mu trubi, da. Kad da, mu svira, da, da, da. To, to je, da, je potpuno ludo. Ali ima ceo, postoji ceo... Univerzum. Univerzum ljudi koji se lože na vozove. Ono, ja to, to je... razumem, ja stvarno volim da se vozim vozom. I, i to su ozbiljni, posvećeni, ono, da, da, ozbiljni, da, da, fanatici. Ja sad, kako sam imala prilike da putujem češće u London, jedna od prvih želja mi je bila da se vozim, naravno, vozom i da odem do onih kao Litica gde kraljevi vode dubokumne razgovore. Mislim, to je potpuno glupo kako sam ja to objasnila, ali znaš, one kao poznate na njihovi cliffs tamo kad izađeš na more, Brighton ili gde već. Da, Brighton šta. Beach. Ima te legendarni, ono, na, legendarna žurka na Brighton Beachu koju je napravio Norman Cook, a.k.a. Mm-hmm. Fatboy Slim pre jedno 20 godina. To je ludilo. Ja mislim da ima, možda čak i ne, možda ne treba da rađen dokumentarni film o tome. Pa nije isključeno. Ne znam, da, ali ta žurka, to je bilo ludilo, da. Svakako, da, vozovi su super. Louis Bourgeois, a ti hoćeš da preporučiš nešto? Pa ne znam, ono, ja sam toliko zarobljen. Pa znaš šta, ja sam zarobljen dosta u stručnoj literaturi razno raznoj, a sad ne bih baš se kao time ono preterano bavim, ne znam sad šta bih mogao, fasciniran sam u posljednje vreme, sad kao, kreće. Fasciniran sam, pa pokušavam, nego tražim ljudi meni da preporučam. Fasciniran sam u posljednje vreme, komodifikacijom određenih određenih ljudskih stanja i njihovom evolucijom, na primjer, recimo, način na koji je nostalgija kao ljudsko stanje, kao neka emocija koja je zarobljena između bola i zadovoljstva u večnoj suspenziji između ta dva, nekada korišćena kao, koja je smatrana bolešću, a danas je u potpunosti komodifikovana i... Romantizovana. Ne romantizovana, komodifikovana i pretvorana ono, tržišni mehanizam načina na koji je, recimo, ona sad definisala u potpunosti savremeno stvaralaštvo. Sve što se dešava posljednjih, ne znam, 10 godina su remiksi nečega. Ono, nekakve nove iteracije, stvari koje nam bude nostalgično osjećanje. Aha. Neka nova verzija filma, nova verzija serije ili serija koja se uradi, koja ima celokupan taj nostalgija vibe. Muzika je takva. Sve u potpuno se rađe o tom maniru, zašto se zapravo u novom ruhu se ponovo otpakuju sa stvari koje su nam nekada mnogo značile i sad smo spremni za njih da dajemo ogromne pare, da konzumiramo i da uživamo u njima. I čitam sada autore koji se bave tim stvarima i tim fenomenima kroz društvene mreže. Fasciniran sam načinom na koji, recimo, ljudi posmatraju sada uticaj tog novog digitalnog društva na razvoj na razvoj mladih i na menjanje dinamike društvenih odnosa i kao šta to znači u potpunosti za nas kao društvo. I onda, recimo, ima tih autora poput Jonathana Haidta koji ima tu knjigu Anxious Generation, onda ima pre toga knjigu koja nosi naziv Cuddling of the American Mind, on je socijalni psiholog koji se baš bavi tim fenomenima. Onda, s druge strane, ovaj Sugata Mitra, kog sam pomenuo, koji je teoretičar obrazovanja, koji govori jedno stvarno iz drugog ugla, pa su mi onda zanimljivi sada
te eksperimente, čitamo o tim eksperimentima koji se bave NDE eksperimenti, Near Death Experience, mm-hmm. koji se, ja nisam znao, su oni postojali uopšte 60-70 mm-hmm. godina na ovamo, gde se ono, meni je smrt inače obsesivna tema ovaj, kojom se bavim sa različitih aspekata, razumevanje nje i onda čitam filozofe koji su njima pisali dosta, ali sad ja ne znam što bih konkretno preporučio. Sve e, ali čekaj, možeš u kontekstu obrazovanja, digitalnog mm-hmm. doba i tako dalje, da preporučiš epizodu koja je nedavno izašla na Agilas kanalu, gde si baš priča sa profesorkom, ili tako? Ima različitih ono, mislim, a da, ima sad ovaj sa Dobrinkom Kuzmanović, sam govorio, mm-hmm. ona je doktorirala na digitalne pismenosti mm-hmm. i onda su rađeni ti testovi brojni koji pokazuju određene parametre, ali je stvar o tome da se mi suočavamo sa fenomenom koji, za koji nemamo generacijsko iskustvo mm-hmm. u odnosu na šta bismo ga merili. I onda nemamo jasne parametre i nemamo dovoljno duga istraživanja da možemo donosimo konačne rezultate i konačna mišljenja. I da su vrlo često mišljenja koje imamo i zaključci koje donosimo duboko subjektivni i da su možda ispravni odgovori kontraintuitivni. I da ono što deluje kao jednostavno i zaista na prvu loptu tačno rešenje, to možda uopšte nije. Uh-huh. Ali mi nemamo empirijske dokaze da to potvrdimo ili opovrgnemo, zato što tehnologije te ne postoje više od 20 godina. Internet postoji nešto duže, kao takav. Ali društvene mreže, najstarija društvena mreža, do MySpace ne računamo zato što ga nema više, ali YouTube se pojavio 2005. godine, Twitter i tako 2006. 2007. 2008. Facebook je, Facebook je 2007. godine. Da. Jel' tako? To znači oni još uvijek nemaju 20 godina. Mm. Još uvijek nisu napunili 20 godina. Tako da mi u punu snagu efekta njih na dinamiku celokupnu društva, društvenih odnosa, političkih odnosa, ono, recimo dobra, je jedna knjiga dobra koja se pojavila, jeste Janis Varoufakis, ima taj tehnofeudalizam, gde se zapravo govori o tim metadata, gde se govori o tome da je recimo pravo na guglanje bi trebalo da bude uvršeno možda u ljudsko pravo osnovno, da bi to trebalo da bude jer kao zamisli da tebi sad neko oduzme pravo na pretraživač. Mm-hmm. Da ti se oduzme pravo na pretraživanje informacija na Google. Ti si ozbiljno hendikepirano osoba u odnosu na sve druge. Da bi možda digitalna prava i da bi ti metapodaci trebalo da se uvrste u onu univerzalnu povelju ljudskim pravima, pa kao čekaj, što je pravo ali na piće, na hranu, na vodu, na krov nad glavom, na rad, zaposlenje, tako bi trebalo, razumeš, i možda podaci da budu, da ne bi mogla se dešava eksploatacija podataka. Jeste li da bi mogao da pretražuje, mora da ima internet i mora da ima telefon. Tako sam tim povlačiš da bi ali internet trebao da... Tako je, ali to jesu zapravo neke tekovine savremenog društva o kojima mi sad treba da razgovaramo, o tome šta pretpostavlja nekakav minimum društveni koji jedna jedinka ili neko društvo treba da ima da bi imalo iole jednake šanse za uspeh u životu. Pa dobro. Da, pritom se o internetu već i priča i to ne samo na nivou sad nekih ne znam, foruma ili promišljenja ovako, nego kao postoje i rasprave na nivou parlamenta nekih zemalja, da li internet treba da bude osnovno ljudsko pravo i kao da se uvrsti kao nešto, da bude nešto što kao, jel, trebalo bi da svako od nas ima pristup tome, jer kao suštinski to jeste nešto što Galeb kaže, jako si hendikepiran ako na primjer, ono, budeš lišan toga u odnosu na druge ljude. Ma dobro, da, slažem se, nego zamislim generacije koje su odrasle skoro bez toga ili, pa ajde, ne mogu baš da kažem sad, apsolutno bez interneta i pretraživanja i ostalih. Mm. Pa mi smo, koji ste godište? 82. Tu smo, da, generacija. Znači mi smo tačno ta generacija, tu imaš i na netu da pogledaš, boomerang generation. Dakle, mi jesmo rani milenijali, zato što smo punili 18 godina sa novim milenijumom negde, ali smo zapravo deo te jedne grupe nekoliko godina koja se naziva boomerang generation, odnosno boomerang generacija, jer smo odrastali potpunosti analogno. Mi, znači, nama se internet pojavio tako u našim 20. godinama. Znači, mi nismo imali taj koncept uopšte. Ovaj, i onda se pojavio i odjednom je bio taj catching up da su zapravo mlađe generacije koje su svega nekoliko godina mlađe od nas, ali dovoljno mlađe da brže prihvataju mm-hmm. te inovacije, postali konkurentni na tržištu od nas, jer smo mi već za njih postali dinosaurusi, jer smo mi sa 23, 4, 5 godina počeli da provaljujemo, ko kad babi pokazuješ kako da kuca SMS, razumeš? Da, ali oni su od starta bili tu i od starta su bili tu i primili to. Njima je to bilo prirodno okruženje. Tako je, da. I onda smo mi ostali, a sva ta naša analogna znanja koje smo imali, samo uzmeš i sve baciš u đubre, više ne važi.
nema vrednost. Znaš, nema vrednost, samo nema vrednost. Kao, znaš, da jedan ono 15 godina, 20 godina školovanja, uzmeš i kao, đubre, to sad više ne, ništa ničemu ti ne služi. Nije baš u đubre, karikiram, ali razumeš što hoću kažem. I to je globalna generacija, znači to nije sad fenomen samo na nas i Srbije, to je globalni fenomen, dakle to su prva generacija mladih koja je shvatila, koja je doživjela globalne ekonomske krize u tim godinama, da je shvatila da je poskupljenje nekretnina postalo takvo da je ta vrsta siromaštva postala globalna. Dakle, da smo mi prva generacija mladih koja je shvatila da kao je možda za živote neću moći kupim stan. Da. Znaš kao da, koja je prebacila prioritete sa imati, posjedovati, na doživeti, znači na iskustvo. Znači neću auto, neću stan, neću ovo, hoću da putujem, hoću da što ja znam. Stvari, da. Da vidim. A tu su naravno kasnije low cost letovi, Airbnb-evi značajno pomogli. To je prva generacija mladih koja je na taj način doživjela to pod tim nekim znacima navoda globalno siromaštvo. Znači da, lik u Londonu može živi 10, može zarađuje 10 puta više para nego ja ovde, ali je kod njega sve 10 puta skuplje. I onda one te dnevne obične stvari su jednako nedostupne kao što su i meni ovde. Razlika se naravno vidi kada otputujemo na Tajland, lupetam, ali jer tu individualne razlike velike postoje. Ta globalizacija je prvi efekti pravi te globalizacije su ostali na toj generaciji i onda ta generacija je zajednički posmatrana u celom svetu bila generacija mladih koja je stasala, odvojila se od svojih roditelja, započela samostalni život, postigla neki mali uspeh, pukla i vratila se nazad u roditeljske kuće. I zato se zove bumerang. Bumerang, da. Zato se zove bumerang, znaš. I zanimljivo je onda i desili su se ti generacijski jazovi da sad ti vidiš da smanjio se zapravo period kreiranja generacijskog jaza. Naš generacijski jaz je nekada bio ono, ne znam, baby boom posle drugog svjetskog rata koji su pravili ovu Gen X decu, jel te, kao 70. godina, ali to je bre 20-30 godina. Jeste, to se sabija sad, sve sada više i više. Da. Kompresuje te razlike da ti sad već kao ako imaš ono 25 i neko ima 30, vi ste već generacijska razlika. Vi ste već generacija, onako 5 godina, kao mi se ne razumemo uopšte. Znaš, to je i ubrzavanje tih procesa i fragmentacija odnosa, recimo, kroz društvene mreže, zato što ti sad imaš nekakav format, da li je to 240 karaktera jednog tvita ili je to jedna dvodimenzionalna, ono, 9 puta 16, ili tako, ono, snimak ili video na Instagramu, ili je to nekakav story koji traje 30 sekundi, ili je to nekakav post sad na Facebooku, je jako mali broj mladih, ali bez obzira, i generacijski se mreže počela se dere. Sad je Facebook nešto, neko mesto da su ti tetke, ono, babe, dede, i što ti ja znam, naš na Instagramu su ne znam ko, na TikToku su nešto mlađi i tako dalje, na Twitteru ovakvi, onakvi, ali je stvar u tome da sad ti imaš odnos sa nekime ko se izražava kroz određeni format, ali je anahrono tvom vremenu čitanja. Znači, to je nastalo u nekom trenutku koji nije tvoj trenutak. I to je nastalo u nekim okolnostima koje su okolnosti te osobe, ali ne tvoje okolnosti. Vi niste u istom habitusu, niste u istom prostoru, u istom trenutku kad to nastaje, da ti imaš nekakve neverbalne elemente koje možeš da čitaš. I da je nastalo u jednom trenutku koji je negde podrazumevajući možda u tom duhu trenutka za vas, nego je nastalo u koznakom trenutku, pod koznakovim okolnostima, sa koznakovim namerom i ispoljeno isključivo granicama tog formata u kojem mora da bude. A ta profilna fotografija, to ime ili nickname mogu da budu ironični, ne moraju, ovakvi, onakvi, shitposting, šta god, i sad imaš fotografiju koja možda bude bilo šta, jel te, ono, gore navedenog, i sad ti treba da razviješ nekakvo unutrašnje čulo, da razumeš i šta je taj neko želao i s tom fotografijom i s tim nicknameom i sa tim postom i kada je to nastalo i da ti se šalju sad neki novi signali koji su fragmentirani. Ti ne dobijaš celokupnu osobu, nego ti dobijaš tu osobu kroz te elemente, da, te fragmente. Odabrane. I sad ti u tim fragmentiranim odnosima treba da kreiraš nekakvu sliku o celokupnosti te poruke koja jeste ili nije. Pritom se takođe prošlost se kao kontekst malo izgubila u svemu tome. Zato što je sada sa tom anahronošću neko može da iskopa tvoju stvar sa interneta od pre 20 godina i ona je istog trenutka živa kao da je malo prenastala. A to što si ti 20 godina kasnije potpuno druga osoba koja nema nikakve veze sa onime što je bilo tada, to više nije važno. Znaš, i onda to permanentno stanje
tog osjećanja da zapravo tako nešto može da se desi je vrlo čudno i ona je... Da osjeća više ugroženost. Pa nekada. Jeste, ali ono, je, ono, ono, ono pojačava vjerojatno nekako osjećanje potencijalne anksioznosti je, ili ko zna čega, znaš, jer, jer ljudi su ljudi se menjaju, transformišu se. Prirodno je da ti danas nisi ista osoba koja si bila pre godinu dana, pet godina, 10, 15, 20, koliko, ko zna kog perioda. A da ti to nekako je izgubljeno. Ne izgubljeno. Mm. Znaš, i sad, kako ćemo mi to da razrešimo? Znaš, kako će se nove romantične veze, da ne govorimo o dating aplikacijama, načine koje su one promenile zapravo celokupnu dinamiku svega. Znaš, kao, ovaj, i onda sad ti imaš, i, a sve je pritom to postalo tržište. Što je najluđe od svega. Jer ti si brojka koja se prodaje. Jer to su sve komercijalne platforme za zarađivanje para i kreiranje uticaja. Znaš, i kako se onda sad ta fragmentirana stvarnost i ti fragmentirani odnosi, kao šta oni znače kada govorimo o donošenju odluka i o kreiranju slike o sebi i svetu oko sebe. Jer sada imaš i destabilizaciju odnosa prema društvenim, ne prema društvenim mrežama, nego prema medijima kao takvim. Mhm. Koji ti saopštavaju, gde se ti informišeš i da znaš da to što si, što si se informisala je zapravo istina. Kome verovati, kome i na osnovu čega veruješ. Mm. I onog trenutka kada su te institucije, na primjer medijske tradicionalne kuće, izgubile taj faktor poverenja i prestali da budu ono medijumi, medijatori koji, koji negde kroz, kroz koje se saopštavaju nekakve univerzalne istine, nazovimo to po znacima navode. Imali smo taj nekakav nepisani društveni dogovor, društveni ugovor kojim se podrazumevalo da je kroz određene parametre normativne je, je, je postao filter kojima se utvrđivala tačnost, kredibilitet i autoritet nekakvih velikih kuća koje su ti saopštavale globalnu političku situaciju. Jer ti sada imaš situaciju da sediš sa svojim ono, članovima porodice za stolom. Da govorite o istom događaju i da imate potpuno iste informacije o tom događaju i da ga tumačite na totalno drugačije načine i da i na osnovu čega ćeš reći da je njihova realnost manje realna od tvoje realnosti. Mm. Ili više. Ili više. Znaš, i to je sada, na kako mi to da razrešimo i kako se na svemu to, a sada kad ubacimo i veštačku inteligenciju u sve to, znaš, ono, e, tako da to su stvari koje mene ovaj, obuzimaju posljednje vreme. Mm-hmm. Dobro. Mene u cijeloj toj tvoj priči više, a pomenuo si taj aspekt, najviše u stvari nekako uznemirava taj osjećaj izloženosti gde si ti konstantno na nekom potencijalnom udaru. Ne znam kako to... Evo danas, na primjer, ja pre nego što sam došla na snimanje, sam ušla u neku diskusiju, zamisli na Facebook komentarima, znači to nisam uradila, ne znam nijakad. Sad ja sve vreme razmišljam, ja sam sada u komunikaciji, dakle ja osjećam kao da sam samo nismo fizički tu, ali mi razgovaramo na određenu temu i ne slažemo se. Tim Laibach ili tim Bajaga. Da. Bukvalno, da. I sad kreće svađa u kojoj ja sve vreme sad razmišljam, ja bi sad, da će, sad da se nakači još pet ljudi da tu nešto kaže, osjećam obavezu onda da ako ti se neko obratite isto da odgovoriš, druge strane, uopšte ne želim da ulazim da. U raspravu, a da samo to skloniš na stranu, ti momenti, te hajke koje su na društvenim mrežama, posebno na Twitteru, gde kreće ono čerupanje sa svih strana do te mere sjufu za ono, to onda postaje tvoja stvarnost, to onda tvoja realnost. I ta stvarnost više nema vreme i mesto. Zato što desilo se tu, na primjer, to je strašno simptomatično sa decom u školi. Znači, desilo mi se nešto u školi i otišao sam kući. To se toga u kući nema, tebe mu može da muči na ovaj ili način, ali ga nema u kući. Odeš kod rodbina na ručak, nema tamo. Ono dođe subota, nedelja, nema i onda imaš ono anksioznost jer kao dolazi ponedeljak da se vraćam u školu, da se to desilo. Da. I to te muči na neki način. Ali sada je to prestalo da toga više nema. Ni tog luksuza, to je sad postalo luksuz, zato što tebi kako se desilo u školi, a desilo se vratno u nekoj društvenoj mreži, otišao si kući, to je na društvenoj mreži. Otišao si na ručak. Da, svuda gde ti je telefon, to je... Zauvek te prati sa tobom. Zauvek je sa tobom. Ne odvaja se. Nema više trenutka. I zanimljivo je kada govorimo o tim kulturnim uticajima ranije, da ako želiš da te nema, govorimo recimo o 50-im, 60-im, 70-im godinama u prošlom veku, da te ne bi bilo, dovoljno je samo da ne izađeš iz kuće. Dovoljno je samo da izađeš iz kuće i niko više ne zna gde si. Znači ti ako nisi ostala nekome poruku, ono, ceduljici. Idem ja. I bit ću tu i kod tog i možete me dobiti na taj fiksni telefon. Tebe, ti ako ne želiš da te neko nađe, ne može da te nađe. Razumeš? Da. Situacija se okrenula. Ti sada ne možeš da se krećeš fizički, da u svakom datom trenutku, svake sekunde tvog života neko može da te nađe.
onda se to invertovalo da bi nestao, sad više nije bilo potrebno da iziš iz kuće, nego da ostaneš u kući. Da. I da isključiš internet. E, a onda, a sada smo došli u situacije da ni toga više nema. Sada da bi nestao i da bi kupila na neki način sopstveni mir, ti moraš da uložiš ogroman trud, ogromnu pripremu da bi dozvolila sebi luksuz da te nema, ne znam, dva dana nigde. Da, ne mogu da zamislim. Da te nema dva dana, 48 sati da ti ne postojiš kao osoba, sedim u šumi i gledam u nebo, ništa me ne zanima. Nek se svet sruši. Danas je to strahovit luksuz. Ali ta vrsta pritiska i ta vrsta konstantnog, i nekako mi se čini da su ljudi u najpovezanijem svetu otkako civilizacija postoji, najusamljeniji nego ikada pre. Usamljeniji nego ikada pre. Znači, mi smo najusamljeniji do sada u najpovezanijem svetu u istoriji civilizacije. Što je vrlo zanimljivo. U najumanju. Paradoks. Ozbiljne teme za kraj. Da, ja imam da preporučim jedan Instagram profil koji sam... Kad smo već kod društvenih mreža, ali ovaj Instagram profil mi se zapravo svidio zbog toga što je u pitanju, Instagram kreatorka koja je na pragu 50. godina, dakle sad je skoro napunila 49. I koja ne koristi botokse, ne koristi ništa, žena ti priča nešto, nekada ti preporuči neki preparat, ne znam ti nija šta, ali nema... A šta je fora tu? Pa, sad, vrlo je jednostavna stvar, užasno je egzotično videti ženu stariju koja ima stila, koja je tako sve, da kao nije napumpana sa kilo botoksa ili raznih operacija. Znači, i tako kao dalje. Sada je popularno biti prirodan. Pa ne znam da li je popularno napolju. Ali neobično, dovoljno da može privući veliku pažnju. Da, i mislim, ovo je ona je žena fotografkinja, radila je, živi u Amsterdamu, dosta onako povlači neka druga pitanja u smislu kasne trudnoće, kasne udaje, lične karijere, odluka u životu sopstvenih koja je donela, integriteta koja ima nad svojim telom i prava da prosto stariš, što bi sad neko rekao, dostojanstveno, odnosno stariš onako kako želiš, bez pritisaka, da ti sada treba da nekako se osjećaš da si manje lepa ili manje vredna i tako dalje, ali žena to radi na tako, mislim, sve su teme koje su onako vrlo, kako bi rekla, životne, a s druge strane, ono što je lepo, ona to sa tolikom lakoćom to radi. Mislim, ti zapravo gledaš, kontent je ona se oblači tog dana i nosi neke razne šarene, cvetne, prugaste, divne kombinacije, a u suštini ti priču, brate, ja želim ovako da izgledam to što imam 50 i što neko kaže da ne bi trebalo, da nije pristojno da žena... Pa nije nama 50 iza čoška. Da, bukvalno tu smo. Da, ali znaš ono kao, nije pristojno da ovo radiš, to ne priliči tvojim godinama da to radiš. I tako te neke poskoje koje dokle je priča žena koja živi u Amsterdamu, ne znam šta bi, kako bi percipirali kako sada. Kaže, ladno, ali standard. E, pa Miki i tamo ima da joj nešto pri... Tako da, eto. E, da, nisam rekao kako se zove. Ona se zove Dennis Boomkins i njen Instagram profil se zove end.bloom. Tako da... Pa dobro. Ja mislim da smo stvarno sada došli do kraja, ali smo na 3 sata teško. Jesmo i više. Malo više. Stvarno? Da, imali smo malo. Eto, hvala. Galebe, hvala ti puno što si nam bio u gostu. Nadamo se da ti je bilo lepo. Poklonit ćemo ti šolju. Ali, ovo iz koje sam već pio. Ne, nećemo. Poklonili smo ti majicu, a poklonit ćemo ti šolju, ali oprećemo. Važi, može. Da ti ne damo tu prljevo. Hvala vama što ste ostali do kraja i to je to, vidimo se. Hvala ljudi, vidimo se uskoro. Ćao.